Escalo. Da, knježe moj. Da vam govorim o tome kako se vlada. O veštini vladavine. Nema potrebe jer vi čiste tome. Iskustvo vaše veliko i znanje. U dušu znate narod, naše institucije, naše države, pravne propise. Sudija, niste pristrasan. Ukratko, ja boljeg čoveka od vas ne znam. Za dužnost što smeram da vam dam. Punomoć, evo moja neprikosnovena. Pozovi gospodar Anđela, ne, Varije, Varije. Ja sam Anđela za zamljenje svog izabrao, šta kažete na to? Ako iko u Beču dostojam da stolko časti bude obasud, onda... Onda je Anđelo čovek taj. Kneže moj, milosti vaše uvek pokorne. Šta zapovedate? Anđelo! Tvoje znanje i dar, vrline tvoje sve, nisu ti date da ih ćerdaš sam. Vrline nisu to kad su jalove. Ne pališ baklju same baklja radi, već da ti ona u mraku oči da. Sa vrlinom je ista stvar. Zalud je svetlost duha našeg ako mrak vlada svuda oko nas. Samo su dela duha merilo. No, bit će dosta saveta čoveku, što i sam savet može da mi da, Anđelo, primi nalog moj. I budi knez dok odsutan je knez. U tvojoj ruci život je smrt, u tvojom srcu jezik pravičan. Eskalo stari, mada uvek prvi, bit će ti pomoć dostojna. Kneže moj, preno što tako otmeni značajan utisnete liku, taj krhki vosak duha mog skromnog. Da. Isprobajte ga bar još jedno. Ne dockani, izbori pao na tebe. Žurba me podstiče da odmah krenem, a tebi ostavim si jasen problema što hito traže rešenja. A kad mi predah okolnosti pruže, pisat ću ti da znaš kako je sa mnom. A i ti piši meni da ja znam kako je tu. Bogom ostajte, prepuštam vas vašim brigama novim. Želim da uspešno obaviš nalog. Dopustite da vas izgledi. Još jednu stvar. U odsustvu mom ti nisi obaveza da se obzira nekih držiš dok vladaš. Prava su tvoja. Sad ravna mojima, primenjuj zakon po nahođenju svom. Sad mi ruku daj, vreme je za put. Bez buke idem. Volim narod svoj, ali nisam voljan da mu se izlažem. Još jednom s Bogom ostajte. Neka vas sreća prati i srećno vas kući vrati. Nek nebo zaštiti vaše planove. Oprostite, sire, pitanje je jedno. Ja imam neku vlast, ali stepen i opsek te vlasti nije mi poznat. Vaše? Da, moje. Nije ni meni. A ne, ne, ne. A saslušaj me! Ako se naš knez i ostali kneževi ne sporazumaju s ugarskim kraljem, svi će zajedno udariti na kralja. Znači, daj nam Bože mir, samo ne daj da nam taj mir donese ugarski kralj. Amin. Fuj! Vojnici govore molitvu za mir. Po čemu Lucio vojnici mrze te molitve? E, ti čuti, ti nikad nisi ni bio tamo gde se čitaju molitve. Bio sam. Kad si bio? Bio sam. Kad si bio? Bio sam jedno 10 puta u životu. I? Kako se čitaju one u stihovima? U stihovima. I? I u prozi. I u svim religijama. Božja milost ne zna za verske razlike. Amin. Posle ove tvoje litanije malo ćemo se pričestiti. Pa, pazi. Pazi dobro da dok si živ, s njim nikad ne piješ iz iste flaše. Sad si me prešao. Pa malo. Ako je imao sifilis ili nemao sifilis, njemu vreme prolazi. Eno peze. Kaj, momci! Ja sam pod njenim krovom zaradio toliko boleština da bi to moglo da iznese jedno... Koliko, molim? Šta misliš? Pa jedno, dve, tri hiljade komada sitniša triša godina. E, od nje 300.000 i to mesečno. More i više. Pa da, više. Više, za čitavu tu tvoju špansku kragnu više. Slušaj, nemoj da mi podmećete koje kakve boleštine. Ja pucam od zdravlja, vidim. Ma pucaš, da bome da pucaš, pezo! Pucaju mu krvni sudovi, pucaju mu koske, puca mu glava, puko je načisto.
Šta meseca sa meseca? Šta me ždere sa Venere? Pa ne bi trebalo baš tako da se šegačite. Što? Onako krasnog čoveka u bajbokisa. Ma niste mu ni za mali prst mu niste, barabe pokvarene i nezahvalne. A koga su bajbokisali pezom? Klaudija. Kog Klaudija? Signor Klaudija. On je gospodin, za razliku od tebe. Šta Klaudija? Klaudiju u zatvor. Ma lažiš. Ne lažem. Ne lažem. Svojim očima sam videla kako su ga apili. I kako su ga apili? Boga mi, ko deveri ga odveli. Ovako. Al što je crnje i gore, za tri dana ima da bude. Šta? Šta? Skraćen za glavu, eto šta. Slušaj, Tezo, mani šalu. Nikako ne bih voleo da je to istina. Da, a zašto, Pezo? Zato što je on svoju malu, kako se zove ona njegov? Julijet. Nju! Napumpao valjda malo šta li. Čekaj, može da bude. Pre dva sata je trebalo da se Klaudio i ja ovde nađemo. On je uvek tačan, tako? Ej! O! Pompeju! Pa gde si Pompeju? Ajde, ajde, pričaj, šta je bilo? Ajde. Onog bađu strpaše u čorku. Zašto? Zbog ženske. Pa čemu je njegova krivica? Pa kecao, a sad zabranjeno da se keca. Pa nije njih kecao, nego čulo zabranjeno. Ko je zabranjeno? Šta vi niste čuli za ovu najnoviju uredbu? Koju uredbu? Ovo razjašnjava ono što smo malo čas nagađali. Ovo je znači ta nova uredba. Najnovija uredba, da. Koja uredba, ljudi? Pa svi bečki kupleraju u predgrađu, treba da se ruše, sve. A ovi u centru? Njih čuju za pelce. A dobro, možda neće baš sve. Sve do temelja, gazdarice, do temelja. Pa to mora da je neka velika promjena u našem društvu. Ja ne pamtim da je bilo veća promjena u našem društvu do ove sad. Pa šta će sa mnom da bude? Pa šta ću ja da radim? Pa ne brinite ništa, gazdarice, pa tu je vaš anket. Ako moramo da menjamo firmu, ne moramo delatnost. Evo, ovde, senjor Klaudije, tu je s njima i gospod Julijeta. Volim da ovo gledam, dajte samo da... Ajde, izvršite! Ajde, ne gledam, neće! Upravit ću! Stare, ovo je sad! Zašto me bodate po gradu? Klaudio moj! Zasporite me ako sam ukap... Pusti to iz ruku! Molim? Ti, tamo. Pusti to iz ruku! Takav je nalog od gospodara anđela našeg. Pa može mu se polubog! On je na vlasti! On određuje meru koja meri svaku našu krivu, kao Bog! Kaže, kažnjavam kog hoću, ne kažnjavam kog neću. Hvala. Pa to pravo. Klaudio moj, otkud to sad? Od slobode, preterane, Lucio Dragi. Presitili smo se, prepisuju nam dugi post. Dobro, dobro, dobro to. Nego, šta si ti to zgrešio? Pa ako kažem, napravit ću verbalni delikt. Čekaj, upravniče. Je li on ubio nekog? Nije. Opljačkao? Nije. Ukrao? Nije. Jesi nešto sa strane kecao pa te uvatili? Eno. Pa to je prividno. Šta prividno? Ma vidno! To moj devojko! Upravniče, molim vas, samo reč dve! Upravniče! Ma udalje! Pa šta, tako se strogo sad gleda na blud? Lucio! Lucio, ja sam se verio sa Julijetom. Pa to pre nego što ste... Pre. Znaš, gospođicu, šta da ti pričam, morao sam. Znači, kao da mi je prava supruga, samo što još nismo javno oglasili taj čin i svemu tome dali oblik pravi. Zašto niste? Pa zato što smo čekali da moj miraz još malo poraste. Pa smo to krili. Pa sad umjesto miraza poraslo ti to i... A sad ovaj knežev namestnik, znaš ono... Nova mesta! Redom čisti! On smatra da moj narod čoga! Pa sad ko svaki jaka stovi! Pa mu za rajku besomučno! Mene nađe da preko mojih pleća stiče slavu primjenom zakona prepotap se. Klaudio! Pošli nekog skorotiću za našim knezom i zamoli ga da te uzme u zaštitu! Slao sam ga, kneza nema! Kuću, molim te ko brata, ti idi u manastir, tamo mi se sestra sada zaređuje. Javio je kakva pretnji mi opasnost, kažu je nek pokuša nešto. Hoću! Klaudio! Hoću!
Njegova sestra posjeduje moć razložnog zbora. Ume ona i to opasno. Daj Bože da je to pođe za rukom. Ne, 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 sveti oče, uopšte nije to. Krha je mnogo. Zavodljiva strela Amora malog da probije grudnjak zrelosti moje. Za ovo sad postoji razlog mnogo ozbiljniji. A koji je to razlog ozbiljniji? Vi znate, oče, da sam ja od uvek voleo povučen život. Raskalašnosti pun. Svu sam svoju vlast neprikosnovenu, položaj kneza ovdje u Beču predao vlastelinu Anđelu. Kome? Anđelu! To je ku pouzdanom, skromnom, uzdržanom. On sad misli da sam ja u Poljskoj. Znam. Sad će on da upita zašto učini to. A zašto učini to? Ustav nam je čvrst, zakon i prestrogi. Ustav i zakon su uzdajan za jugunastog ata. Da. Ali, nažalost, našo mi već evo 19 godina puštamo sve te zakone da... Čame! I kao što očevi nežnoga srca dohvate brezo prut, samo da zaplaše dete, nikako da ga istuku, te prut vremeno postane predmet dečije poruge, a ne straha, tako su i ovi zakoni što ne kažnjavaju, zamrli davno. Te drsko za nos pravdu navuče, a svet više ne zna za uljudnost. Na vama je milosti vaša da zdrešte veze sa ruku pravde po svojoj volji. I strah bi veći taj čin pod vama u kosti sveta uterao, nego pod nekakvim zamenikom vašim anđelom. Svaka njemu čast. Strah? Veći. I mnogo veći. Ali kako sam zarazu našeg naroda, ja krivac... Jedini... Da, sad bih bio tiranin kad bi svoj narod tuku i kažnjavao za one greke za koje ga ja navedok dano da učini, kad su ta dela mogla da prođu bez kazne i zato, oče, samo zato ustupih mesto anđelu da on malo... Vlada! Sa mojim autoritetom iza leđa. I da čvrstom rukom zavede red. Dok vi po strani stojite bezbedno pošteđeni gneva i teških kleveta. A da bih mogao da posmatram njega dok ona... Vlada! Da, namere mi da kao monah... Brat vašega reda, posete činim narodu, knezu... I dvoru! Anđelo, teško da u njegovim žilama teče krv, a strast ima koliko stena. Da vidim na delu zamenika svog. Isplatit će se trud! I oli ćemo vlast izmijeniti čud. Opatica nema veće povlastice i to je dosta. Ne rekoh to što bih više htela. Već samo zato što želim da sestre zavetnog reda Svete Klare naše zabrane veće podnosi. Neko zove. Gde? Tamo. Bravo, majko, majko, uđa. Uvodite! Evo opet zove. Tvoje kako na nebu, tako na zemlji. Amin. Muškarac neki. Zdrav, majko. Bog vam dao mir! Amin. Hvala Isus! Otvorite! Ej! Amin. Evo opet zove. Izabela, mila, idi, otvori mu i vidi šta hoće. Ti možeš još misliti. Zakletnuta, a ja ne smem, zavetovana sam. I ti nećeš smeti posle zakletve s muškarcima da pričaš, sem kada sam ja kraj tebe kao nastojnica. Al, ni onda nećeš smeti lice da pokažeš li ga, moraš čutati. Izabela, slušaj, tople ti pozdrave od tvoga brata Klaudija nosim. Ha? Prečasna, dobar dan, hvaljen Isus, kako ste? Izabela? Ja, lutko moja. Slušaj, Izabela, da te ne davim dugo,
Brat ti je uhapšen. Uhapšen? Zbog čega? Svoje drago je napravio bebu. Luća, ne priče koja... Ja ti istinu govorim! Izabela, ja ti istinu! Prečasna, njen brat jednoj devojci napravio dete. Isuse. Dobro dete, kome? Pa, jednoj curi, kome? Da nije rođak i moj Đulijeti. Šta? On je rođak u... Ne, nije nam krvni rod, to mi je po sestrima iz školske klube. Pa po sestrima? Dobro, nek je oženi. Pa da, ali... Tu je uvek ono ali što devojci sreću kvari. Čule ste da naš knez ode nedavno na put? Čule smo. Umesto kneza, sad, s punim ovlašćenjem, anđelo vlada. Znate anđel? Ne. On je bespolan čovjek potpuno. Prečasna, kako da kažem, kroz žile njegove umjesto krvi veje su snežica. Na polne radnje uopšte ne trzam, za erotiku taj ni čuo nije, nego lupanjem glave, naukom, postom, on stravično tupi prirodnu oštricu svog pravog bića. Da, sad da bi u kosti uterao strah, on ko onaj lav što zeza miša, išće prko neki paragraf kojim tereti Klaudija. Uhapsio ga on po tom aktu starom za primjer svetu. Izabela, potpuno je beznadežan položaj njegov ukoliko tebe ne nadari Bog da svojom dirljivo sestrinskom molbom anđela omekšaš. E, to je to. Dobro, znači anđelo na sudu traži glavu njegovu. Anđelo je već doneo presudu po kratkom postupku. Cak! I kako čujem, upravnik tamnice za izvršenje već dobio nalog. Ja, majko, majko, Božja, molim za nas grešnike, stavlju Božja, za Izabela! Hoćeš ti da kušaš sposobnost svoju? Lučio, jadna je moja sposobnost, ja sumnjam da to mogu. Ma pusti sumnju, ajmo, gospoda Rančevo, ajde, pođi, izvinite, molim. Ajde, kre... Nastavnica. Doći ću. Zakone naše ne smiju postati strašila kojima se plaše ptice kradljivice, jer... Ptičice bi vremenom oguglale, pa bi umjesto da se plaše strašila počele na njega bezbedno da sleću. Da, da, da. E, zato strogi budimo s njima. Samo taj plemić kog spasti bi hteo čestite imao je oca. Naš čovjek. Neka mi vaša milost dopusti pitanje ovo. Pod pretpostavkom da vaše strasti sobstvene vas gone, vreme se složi s mestom zbivanja, a mesto sa vašim željama... Krv vam vrela, pritisak podigne. Da li ste i vi? Mislim, nekad u životu isti počinili greh? Iskušenje je skalo jedna stvar, a druga pasti u iskušenje. Ja ne tvrdim da sudija ne može i sam biti lupeš, kleti još krivlji nego onaj kome sude. Pravda na vagu stavlja delo. Da li lopov za lopovluk sudi, to zakon ne zna. Šta ne može njegova krivica da se umanji time što sam i ja, recimo, u iste greške padao. Bolje mi ovako kažete. Ako i ti koji mu sudiš, od sad učiniš prestup sličan njegovom, presudu smrtnu i sebi izreci. Pa ste pred licem zakona jednak. Nema drugi. On mora da umre. Dobro, nek bude. Upravnik zatvora gde je? Doze! Sledeći! Doze! Upravniče! Doze! Sutra pre 9. Da odrube glavu mladom Klaudiju. Ispovednika njemu odvedi da ga spremi za put poslednji. Nek mu Bog dušu prosti, a i svima nama sledeći. Sledeći! Javni radnici, ja nema veze sa zakonskim regulacijama, jesmo? Ostavamo! Javni radnici! Žem! Ko ste vi? Požarnik Lakat u službi vaše milosti. I u čemu je stvar? Ja se konfrontiram pravdi i dostavljam pred vaše svetlo lice dva preispoljna javna ekvivalenta. Da nisu to delinkventi? Može, ako vi kažete, može.
ali to su pljunute barabe, plus toga u njima nema onog osnovnog ljudskog kvaliteta koji svaki dobar hrišćanin treba da ima. Evo jednog pametnog pandura. Dobro je, Skalo, dobro. Ajde, nastavi, ko su i šta su njih dvojice, kako ti reče da se zoveš? Posrednik Lakat u službi vaše milosti. Ajde, govori, Lakte. A ne može, gospodine, kad se lakta, lakta se. A ko ste vi? Dozvolite da vam... On vam je kao šanker, a u stvari je podvodač. Malo šanker, malo podvodač. I to u službi jedne gadore, čija je kuća u predgrađu. Čujem kao sravnjata sa zemljom. I sad ta gadora vama vodi kao neko porno kupatilo, koje po mom mišljenju nije ništa drugo. Nego kupleraj! Japet, japet, japet! Ali, otkud ti to znaš, pozorniče? Od moje žene, koju ja visoko degradiram. Da, svoju ženu? Jeste, koja je čestita žena. Pa ja i sebe degradiram. Pompliju, sve za bacanje? Nisam za bacanje. Tako, da se vratimo na tu kuću. Ako ta kuća nije javna kuća, i to baš ona gde se strnđari na sat, onda mi recite da ništa ne znam. Ali otkud ti to znaš, pozorniče? Pa od moje žene. Moja žena, Pompliju. Ona je biseksualna potpuno, kao što se iz priloženog vidi. I da njoj Bog nije dao toliki stepen seksualiteta, ona bi bila označena kao nikakva, razumete? Je li to posredništvo one žene? Koje? One. Ali moja žena je ovome ovdje pljunula u lice i dala kontru predam. Lažeš! Je lažeš! Ti lažeš! Lažeš! Dokaži! Lažeš! Dokaži to pred ovim uvaženim imbecilima! Gospodine, molim vas, dozvolite, gospodine, molim vas. Molim vas, gospodine, dozvolite. Gospodja s trbuhom do zuba došla je kod nas u kuću i kaže, prijele su mi se šljive, da prosti vaša milost kuvane šljive. A kod nas se skuplja oko dve kosi ročići u jednoj čini za voće. Nema ni govora o nekoj čini, znate, kineski kristal. A nisu ni te činije da kaže tako loše. Nastavite, gospodine. Pa kaže te činije koje su bile baš ovako... Pa nemojte o činijama. Činije nisu važne. Nisu važne ni ovoliko. Te kao što rekao ta gospođa Lakat, koja je, kao što vidite, trudna, je li podmakla trudnoća i kao što sam već rekao, budući da je gospodin Tikvar pojao sve ostale šljive, njoj su se prijale, ali on je gospodin to pošteno platio, razumete? I preplatio. Nisi mi vratio kusu. Pa nisi imao sitno. Onda ste vi uzeli da tucate, je li tako? Jesam, tucao sam. Košpicao šljiva? I njih. E, oprem, dobro. Onda sam ja kazao, to nema leka što se tiče one rabote, tu ne pomaže apoteka, jel tako bilo? Pa evo, vidite, nema trte mrte, govori se sve sama istina, gospodine, molim. Aj, molite, ti si budala, daj pređi jednom na stvar. Šta je učinjeno ženi ovog Laka, te se ona tuži, da pređem na nju i da jednom svršim? Teško će vaša milost da svršim. Mislim, pa nisam ni mislio da ću lakati. Možete li da dođete na pravo mjesto kod nas, a ne na ovoj ovdje, molim. Pogledajte vi da ti kvara, on ima 80 funti godišnje, otac mu imao na zadušnice, je li tako? U oči zadušnice. U oči zadušnice, vidite, nema crte mrte. Ovako sedimo mi u krčmi dva grozda, ovako on drži ovu činiju, a ovako se prčkale dve šive ko si račići, budući da se njoj prijela na krene, ovako da uzme ljori, ovako da... Jeste, to je fin narodni lokal. Domaća kuhinja. Zimi greju, toplo! Ovo će da traje ko noć u Rusiji, to kad je najduže. Ja idem, vi ih saslušajte. Nadam se da ćete pronaći dovoljno razloga da ove barabe išibate javno. Ubeđen sam. Doviđenja, sire. Sad, gospodine, šta je urađeno Laktovoj ženi, ajde jedan put. E, u tome je stvar, gospodine, što to njoj nije jedan put urađeno. Molim vas, pitajte vi njega što je onaj tamo uradio moj ženi. Pitajte me, molim, ja sam zapravo, to što ti, sad ćete biti. Dobro, gospodine, šta je ovaj džentlmen uradio onoj ženi? Džentlmen, molim vas, gospodine, Tikvare, okrenite se. Na drugu stranu pogledajte njegovu milost, vidjet ćete, ima razloga, da. Molim vas, jeste vi dobro pogledali ovog džentlmena? Evo, gledam. Ja vas molim da ga ako još malo bolje osmotrite. Apsolutno ga gledam. I ne primećujete ništa na njegovom licu? Ne. Pa, dodajte mi Sveto evanđelje. Evo, vidite, ja ću ruku na Sveto evanđelje, da je to njegovo lice. Pogledajte vi to lice, najružnija stvar na njoj, molim, kako je on kao takav njoj, kao tako je mogo da učini bilo što, odgovorite mi to i dumljem odmah. Ne, šta vi
na to kažem. Pa šta ima da kaže? Ne, molim. Prvo, izvinite. Može, dobro, molim. Drugo, ta njihova kuća je vrlo respektabilna, tretirana kuća. Ovo ovde čudovište je vrlo respektabilno, tretirano čudovište. A njegova švaleta je izuzetno respektovala i tretirana ženska. Evo očiju mi, gospodine, njegova žena je tretiranja od svih nazad. Molim vas, ti, udaraj! Neš dočka taj dan da vidiš da nju neko respektuje ili tretira, ni muško, ni žensko, ni dete. Evo, verujte mi, ja sam bio prisutan kad su nju tretirali. Tužinka, zbog nanete mih talesnih povreda. I klevete. Klevete, ne povrede, da. No, slušaj, pozorno, živote. Pošto u njemu ima neke krivice koju bi ti hteo da dokažeš kad bi mogao. Ali ne može. Da. Ček, polako. Pusti ti njega da on nastavi da tera po svome dok ga ti ne uhvatiš na delu. In flagranti, razumeš? Razumeš? Jesi čuo što te čeka? Produži, teraj ti svoje. Uvatiš ja tebe in garanti. A odakle si ti? Ja. Ne, ti? Odavde iz Beča, gospodine, 80 funti godišnje. Tvoji prihod iznose 80 funti godišnje? Ne, poreze. A kako? A čime se vi bavite, gospodine? Točim kod jedne sirotice. Kako se zove sirotica? Gospa Peza. Prezime? Prefiganica. Devojača. Udata. 9 puta. A znači udata? Da, 9 puta. Posljednji muž je bio ovaj Harlantija prefiljanica, pa je to od njega ostalo, znači. Priđite, gazdatikvane, sedite. Zovite, gazdatikvane. Gazdatikvane, ne bih vam savjetovao da se družite sa šankerima. Šankeri su opaki. Mučnite malo tom svojom glavom, pa ćete vidjeti da sam u pravu. Sad se gubite da vas više nikad ne vidim. Ajde. Hvala vam vaša milosti, hvala vam vaša milosti. Hvala vam vaša milosti. Zadnji pričite. Zvolite. Vaša milosti. Da. Što se mene lično i personalno tiče, ja nikad ne bi privirio u kafanu. Mene takvi navuku. Ja ga navučem, moj! Sedite. Vidimo se. Kako se zovete? Zovem se Pompej, gospodine. Prezime. Podelja. Gondolja. Kako? Nazivam se Gond. Gondolja. Kako? Prezivam se Guzonja. Da znaš da i jesi. Guzica je najmerkantilnija stvar na njemu. Najveća stvar na njemu. Pa... Ti mu dođeš kao neki Pompej veličanstveni. A znaš li ti Pompeju, makar koliko da si tvrdio da si samo šanker, da si ti u stvari podvodač, ajde, priznaj, bit će bolje za tebe. Gospodine, ja sam jedan siroma čovjek koji se dovija na razne načine da bi mogao da preživi. A kako se dovijaš? Podvođenjem? I ti misliš da je to zakonit posao? A sad ako zakon dozvoli, ja malo zavučam. Dozvoli, ja... Zakon to ne dozvoljava! Niti će ikad tako šta dozvoljavati u Beču. Da li to onda mislite da ustrojite sve momke u Beču? Ne, Pompeju. Onda će se oni staći, osim ako ne naredite da se likvidiraju sve ove droce i ostali kriminalni šljam. Onda ne bi trebalo da se plašite podvodača. Ne brini, pa počeli smo da sređujemo. Jel? Sve njih. Čeka Panj i Konopac. Ako vi zbog toga budete vešali glave, osecali samo 10 godina danas, neće u Beču ostati jedna glava za osecanje, ako ovaj zakon ostane na snazi. Onda ću ja kupiti najlepšu kuću u sred centra grada Beča za nekoliko groša. Pazite šta sam rekao. I ako to doživite, kažite da sam vam ja to prorekao. Hvala ti, Pompej. Nema na čemu, gospodine. Mnogo si me zadužio. Nema na čemu, dobro. Da. A kao nagradu za to tvoje proročanstvo, daću ti savjet. Izvolite. Pazi, da te moje oči više nikad ne vide ovde na svoju. On me privodi. Ako te još jednom vidim, daću da te išivaju. Ja bi dolazio da me ne privodi. Mršno, pa. Lakte. Halo. Lakte. Sedite. Lakat. Sedite, lakte. Koliko ste vi dugo u službi? 7,5 godina. 7 godina. I po. Mora da vam je bilo mnogo teško. Ajja. Dobro, a zašto vama daju ovakve slučajeve? Nema nikog sposobnijeg u tom vašem sektoru. Ja imam... Vilku.
Recimo, nekoga puste u taj selektor i on čovjek šeta po tome, jeli? Da. I dođe do mene. Kaže, aj ti šeta. E, da. Ali nema tu zajedno. Što? Nemaju kurve para. Znate šta? Pošaljite vi meni jedno 6-7 najsposobnijih momaka iz tog vašeg selektora. Pismeno, usmeno na vašu adresu. Na moju adresu. Dozvolite da se udaljim. Molim. Moje duboke antipatije. Koliko je sad? Gdje? Pozivam vas kod mene na večeru. Znate šta? Da je moj partner bio ovako. Pa, došao sam da pitam, kad ćemo izvršiti kaznu? Pa to sam već rekao, da nisam, da, imate nalog. Da, neki ste imao nalog, ali pitam. Znate kako je nekad se sud pokajao kasno? Post izvršenja. Pa pitam. Upravniče, vršite dužnost. Dobro. Da. A šta ćemo s ovom? Kojom? Pa, Julijetom. Spriječi stenje, piže se čas. Dajte, odvedite na neko mesto pogodnije za to. Dobro, dobro. E, da. A šta ćemo s ovom? Kojom sad? Pa to je sestra osuđenog. Šta, on ima sestru? Ima, Kaluđerica. On je pripravnica za Kaluđericu. Dobro, neka uđe. Jedno. Uđi! I gledajte da se onoj bludnici da sve što je treba. Jedno. Šta želite vi? Dođak s jednom molbom. Hoće li vaša milost da je čuje? Da, u redu, da je čujemo. Postoji porok jedan kog se najviše gnušam. I žarko želim da ga pravda stigne. Branila ga ne bih da ne moram i ni bih smela da ga branim, ali se u meni rat vodi. Hajde na stvar. Ja imam brata na smrt osuđenog. I preklinjem vas, nek umre greh, a ne brat moj. Šta, da se kazni greh, a ne grešnik? A svaki je greh osuđen i pre nego što se učini. Na šta bih vam ja ličio kao knez? Kad bih samo krivicu kažnjavao, a krivicu praštao. Izgubih brata. Nek vas nebo štiti. No ne idi, pa ne idi! Istraj, opet mu priđi, preklini ga, moli ga, oskut mu se obesi ako treba. Ajde ponovo, navali kad ti kažem. Izabela, daj više žara. Zar on baš mora da umre? Nema mu spasa. Ja znam da biste ga mogli pomilovati. Ali neću. Ali kad biste hteli, vi biste mogli. Što neću, to i ne mogu. A mogli biste. I te kako biste mogli, ne čineći nikome nažao. Osuđen je on i kasno. Kaže kasno. Nije. Nije. Nije, jer sve što se rekne može i da se porekne. Ni velikaša sjaj, ni kralja kruna, ni namestnika mač, ni maršala palica zlatna, ni sudiju plašt, ni upola ne mogu da ukrase kao što može ljudsko milosrđe. Evo, gospodar, da beše on kao vi, a vi da beste kao on, i kad biste zgrešili kao što je on, i da on sad tu gde ste vi, on ne bi bio tako strog.
Idite. Eh, da je meni nebo vašu moć dalo, ja bih vam pokazala šta je sudija, a šta osuđenik. Ali vaš brat je već na smrt osuđen. Uzalu sad reči, prošite. Pa dobro, gospodaru, a zar nisu nekad sve duše bile tako osuđene? Pa ih je onaj što beše nadmoćan spasao ipak. Šta bi s vama bilo kad bi vam on, sudija vrhunski, morao da sudi ovakvom kakvi ste? Pomislite na to i tada će, kao da ste se ponovo rodili, milost prhnuti iz vaših usta. Smirite se. Nevoj kolipa. Nisam vam ja usudio, brate, nego zakon. Čak da mi je on rođak, brat ili sin, isto bi bilo. Vaš brat mora sutra umreti. Sutra? Nemojte, gospodaru, nemojte. Poštedite ga, spasite ga. Gospodaru moj, razmislite malo. Ko je do sad glavom taj greh platio i koliko je grešnik kao što je on? Zakon je spavao, ali nije mrtav. Mnogi ne bi smeli pomisliti na taj zločin da su onog prvog što ga učini videli kako za to odgovara. Zakon je sada budan. I zapaža šta se zbiva, kako prorok gleda u kuglu staklenu i jasno vidi sva buduća zla i ona tek začeta i ona što ih nema obnavlja i diže pest da ih već u samom zametku strop, kako se ne bi ni kotila ni legla više. Aj, sažaljenja, bar malo pokašti, gospodar. Kazujem ga, najviše kada sam pravičan, jer tad sam sažaljiv prema hiljadama onih neznanih koje bi ovaj greh posle uništio. A kaznom činim dobro i zločincu, jer sprečavam ga da tako i drugi počini zločin. Ustanite. A vidiš, Lučio, to ti je presedan i presuda i moj brat. Vidim. Znaš, sjajno je imati snagu džina, ali ko džin koristiti, a to je tiranija. E, kad bi svi mogli da grme ko Zevs, onda bi svaki mali činovnik munje i gromove sa svog privatnog neba skidao. O Bože, milostiv ti si, ti svojom paklenom, razornom strelom radije polutiš čvornovati hrast, nego nežnu mirtu. Dok čovek, oh, čovek, duha ljetku prolazne vlasti, krajnja neznalica, upravo onda kad misli da sve zna, duhom tim svojim krkim i plitkim, tako se glupo kerebeči pod nebeskim svodom i pred licem višnjeg, da svi anđeli gorke suze liju, a od smeha bi umirali da su patosni ko mi. Ne, ne meri se svak istim mršinom. Kad se bel može, a njima se može, sprdaju grozna, čak sa svecima, duhovitost je to. Kad to čine obični ljudi, skrnavljenje. Kad zapovednik psuje samo gnev, a opsuje vojnik, huljenje. A zašto vi to meni pričate? Kucnite na grud svoju. I pitajte srdašce toplo. Da li znaš za nešto što možda liči na greh dečaka tog? Pa ako prizna neko sagrešenje, prirodno kao što je njegovo, ne dajte mozgu da ni jednu misu protiv užića brata mog preko jezika vašeg u zvuk pretvori. Zbogom, devojko. Gospodaru moj, vratite se. Svemu ću još razmisliti. Dođite sutra. Čekajte da vam kažem čime ću da vas podmitim. Moj! Šta ste to rekli? Da me podmitim? Ma ne dukati matričovim, ni zlatom, ni kamenjem, dragi. Već molitvama iskrenja, što će još pre zore proći kroz dveri nebeske. Molitvama što tiho izviru iz čistih duša mladih isposnica, što posvećene nisu stvarima prolaznim. U redu. Dođite sutra. Al sami! Kad sutra? Prepodne. Kad prepodne? Celo prepodne. Izabela! Pa javi se čoveku! Jaoj, gospodaru, neko s nebo štiti. Od tebe!
pa i od vrlina tvojih. Šta ovo bi? Ma šta je ovo sad? Da li je greška u njoj ili u meni? I ko više greši, je li onaj što kuša ili onaj koga kuša? Ne kuša ona mene. Već ja sam taj. Što se ležeć kraj bajne ljubičice na suncu kao leš. Raspadam ceo divnog proleća i odvratni širim bunj. Je li moguće da nas nevinost može zavesti više no bestidna ženstvenost? Da, zar su nam rušilački nagoni tako jaki da želimo razoriti hram i pretvoriti ga u nužni, gnusni, gadost? Ma šta činiš to? Šta si ti, anđelo? Da li je želiš ovako pogano zbog svega onog što nju dobrom čini? Pa onda pusti brata njenog da živi. Imaju pravo lopovi na pljačku kad su i same sudije kradljivci. Šta je to samo? Ili ja to volim nju? Kad želim da je opet čujem glas i uživam u sjaju oka njenog. Djavole, lukavi! Pa zar ti sveticu nađe da ko mamac stavljaš na udicu da bi upecao sveca? Najopasnije iskušenje je ono koje nas baš kroz ljubav prema vrlini poroku odvlači. Nikad mi ni jedna od bludnica onih što znanje za dvoje znaju te onu krepkost, moć, veštinu prirode svoje štetro primenjuju, ni jednom nije uzburkala krv. Ali ova me cura čedna ude se. Meni sve do sad beše smešan svako što voli ko lud. Ja se pita kako. Evo kako. Ne bili ljepoto upravnik. Finte! A vi ste upravnik ove tamnice? Jeste, pogodili ste upravnik. A ne pretpostavlja. Šta a vas treba? Da su, vas da su upravnike po ljepoti birali. Pa što treba? A vođen milosrđem, a pozvan od svetog reda bratstva mojega slobodu uzeh i dođog k vama u tamnicu. Sluga mi najusrednije običajno pravo, dajte s grijesima njim me upoznajte kako bi shodno tome moga... Znam, uteku da im pružate kad ne možete više. Tako, ovo je jedno od mojih. A onaj što je to učini, osuđen na smrt. Isto tako mlad korosa, više mu priliči da ponovi isto nego da ode na onaj svet. Kad mora umrijeti? Sutra. E, a ona je pošteđena. Bremenita je i čeka. I sad mi izvodim. Izvodite. Kajem ti se, mila djevojko, zbog grijeha svog. Kajem se, oče i krotko snosim sram. A ljubiš li onog što ti tako naudi? Ljubim ga. Ljubi. Volim ga koliko i sebe, jer ja njemu naudih. Onda vidim to vaše griješno djelanje uzajamna stvar. Da, oče, uzajamno. Onda je tvoj grijeh veći od njegova. Da, veći je, priznajem i kajem se. Ne, ostani pritomno, ako tvoje kajanje potiče od srama zbog grijeha vašega, to je osjećanje ljudsko. Nebesko nije, jer ne potiče iz ljubavi prema Bogu, no i straha od gnjeva Božja. Ne, oče, moje kajanje izvire samo iz svesti da sam zgrešila. A čujem da sudrug tvoj umrijeti sutra.
A volio bi ga smirit i pripremit? Može. Benedicite. Ovoj zakone. Oče. Zašto me tako nepravedno voliš pa mi život štediš? Oče. Joj. Oče. Joj. Špeta za malo. Baš špeta za malu. Hoću da se molim, ja mislim, pa se uzgredi molim. Molitva oklina misli u ploču, pa nebu stižu prazne reči moje. Mašta mi se o jezik oglušuje, vidi samo Izabelku. U ustima mi Boga, ko da žvačem njegovo ime dok u mom srcu buja, buja reč, što mi se u glavi znači. Ova vladarska znanost koju proučavak sad mi ko knjiga često čita na dosadna, posle skoro odvratna. Pa i to moje bajno dostojanstvo. Da ne čujem neko. Na koje sam toliko polago, trampio bih s ćarom za onu kapu kojom teraš vetar. O, položaju visoki! O, formu! Tako često svojom pojavom, odeždom sjajenom plašiš budale, a mudre duše vezuješ do guše prividom golim. Krv! Ostaje krv. Nećeš zato ti od crnog djavola anđela da napraviš ako mu na djavolji rog nabiješ natpis anđelče dobro. O, nebes. I zašto mi sada krv navali u srce? Te i srce i krv malakseše, i svi drugi delovi mog tela izgubiše svu moć neophodnu. A? Šta je, devojko lepa? Dođu da čujem odluku vašu. Pa nije već znate. Vaš brat mora da umre. S Bogom, gospodaru. U stvari, može on živjeti još neko vreme. Možda. Tako kao vi ili ja samo. Mora da umre. Hoćete da kažete da mu pogubljenje odlažete na duži ili kraći rok? Oproštaj, dati onom lopom što živa bića krade od prirode. Ista je greška kao kad praštamo drznik u onom što s niskom strašću utiskuje lik Boži u novac krivotvoreni. Jer svi krivotvorci s lakoćom istom pravi život nište ko što lažni u nezakonitoj kovnici kuju. Dobro, vi to o nebeskom redu govorite, ne o zemaljskom. Mislite tako? Da. Da vas čujem sad. Šta biste više volili? Da vam pravičan zakon brata pogubi ili da vi rad njegovog spasenja sopstveno telo prepustite onoj prljavoj slasti, kao što učini devojka njegova kad je uprljao ono? Verujte, gospodaru, radije bih dala telo na dušu svoju. Da. Ovde i nije reč o vašoj duši. Mislim, grehovi naši koje pod prinudom čini ne uzimaju nam se za zlo. Šta rekao ste? Am rekao! A ne ja sam za to, jer što god reknem, ja mogu i da poreknem. Odgovorite mi sad na ovo, evo, govorit ću kao glas pisanog zakona. Ja smrtnu kaznu, bratu, vam izričem. I sad vas pitam, zar u nekom grehu koji je bratu život vam spasao, nema ni malčice milosrđa? Ima, gospodo. Ima, ja vas molim da učinite tako, jer to i nije greh, nego pravo milosrđe. Ja vas molim, gospodine, molite li? Ili volite li? Da za to greh na vašu dušu padne. Onda će greh i milosrđe biti u ravnoteži. Ako je to greh što vas ja za život brata svoga molim, neka nebo na moju dušu svali. A bude li greh i moje molbe uslišenje vaše, svakoga jutra molit ću se da i taj vaš greh doda ostalim gresima mojim, a vama oprosti. Vi me ne shvatate. Ili stvarno ništa ne znate, ili naivku vešto glumite. To vam nikako nije dobro. Pa dobro, neka sam i naivka i to neubedljiva, ali Bogu hvala što ne uobražavam da sam bolja nego što jesam.
Ne. Dobro, da biste me bolje razumeli, govorit ću konkretno. Hvala. Vaš brat mora da umre, je li tako? Tako. I po svemu sudeći, kazna mu je odmerena u skladu sa slovom zakona, a prema prestupu. Tačno. Uzmimo sad da za spas vašeg brata drugog načina uopšte nema, mada ja ni za to, ni za bilo šta drugo ne jačam, ali recimo... Nema. Sem da vi, kao njegova sestra, videvši kako vas neodoljivo želi ličnost sudu veoma bliska ili visoka čina, što može vašeg brata iz okova zakona moćnog veoma lako zvuče. Dakle, sem da vi lišeni svakog načina drugog za spas vašeg brata, sva blaga vašeg tela položite pre takvu ličnost, ako nećete da brat strah. Šta biste vi učinili? Učinila bih za svog jadnog brata sve ono što i za samu sebe. A to je? Da sam osuđena na smrt, britkoga bića, sveže brazgotine, nosila bih koru bina. Lako bih haljinu svukla i u smrt bih pošla naga i čila, kao u postelju za kojom žudnja teško boluje, pre nego što bih telo predala sramoti. E, onda brat mora da umre. Jeste, gospodaru, mnogo je bolje da on u jedan mah umre, nego da ona što ga na takav način spasava umire večno. A zar ne biste onda i sami bili surovi? Baš kao i ona presuda koju tako ljuto kledeta se. Ne, sramotni otkup i dobrovoljni opušte i kazne iz dve kuće vode poreklo svoje. Zakonita milost rođaka nije prljavom otkupu. Ma ne rekao ste li juče da je zakon pirarin? Dok ste ono pokliznuće vašeg brata prikazivali ovde više kao dečiju igru nego porok. Dobro, prostite mi, gospodaru moj, ali često biva da zarad nečeg što žarko želiš, kažeš i ono što ne misliš. Ja, malčice, nekad kroz prste gledam na ono što mrzim, kad je za dobro ono koga volim. A to je to. Svi smo mi slabi, slabi! Pa dobro, onda nek mi umre brat kad sukrivca nema i kad je jedini krivac i nastavljač tvoje slabosti prve, avaj Adame! Oprostite, gospodar. Hvala. Eto, i žene su slabe. Slabe su. Ko ogledalo u kome svoj lik vide. I krhke ko oni što taj lik prave. Jer mi smo slabe koji sastav naš i lako nas je lažnim slikama zavesti. Da, a to je baš dobro. Zim, budite to što ste, tačnije žena. Jer ako ste nešto više od toga, onda niste žena. Ako ste žena, po svemu na vama, jasno se vidi da jeste. Hajde, pokažite to sad! Gospodaru, jel možete da se vratite govoru pređašnje? Konkretno? Da. Ja vas volim. E tako je moj brat voleo Đulijetu, pa sad zbog toga umreti mora. Neće umreti. Ako mi ljubav ljubavno uzvratiš, Izabela. Neće. Čuj me, anđelo. Rastrubit ću ovo. Ako mi s mesta pomilovanje za brata ne potpišeš, da znaš da ću sve svoje glasne žice pokidati vičući svetu, kakav si ti čovek. Ko će tebi da poveruje? Ime moje časno ne okaljeno. A moja ozbiljnost, položaj moje u ovoj državi, prevagnuće na tvojom optužbu. Mirisat će sve na klep. Kad sam već počeo, pustit ću pohotljivosti svoje na boju. Odbaci svaku smernost i stih. Prepusti volji moje telo svoje. Brata svoga iskupljuju, jer on inače mora ne samo umreti, nego i dodatne paklene muke podneti zbog tvoje tvrdoglavosti. Odgovor mi možeš sutra dati. Ali pazi, da
mi bezglava ljubav prema tebi, curotiranim bratu, tvoj ne postane. Ti pričaš, šta ti drago? Samo imaj na umu da je moja laž od svoje istine jača. Da se žalim. Da ispričam nekom, nikom i poverovao ne bi. Idem bratu, pa ću da mu kažem šta anđelo traži i to će mu bol smrtni da ublaži. Nadaš se, znači da će te gospodar anđelo pomilovati. Iako mi nada zagreva dušu. Spreman sam da mre. Nadaš se, nadaš. Budi samo za smrt. Jer ćeš tako ili život, ili smrt lakše podnijeti. Životu reci ovo, ako tebe izgubim, s tobom ode neka stvar koju bi samo budala čuvala. Znaj, ti si samo vjetrić podložan čudima klimatskih promjena koje tvoje tijelo, tvoga duha, stanište, kinje, iz časa u čas, bezdušno. Pa što si ti dopajači smrti? Ti tegliš za nj dok je izbjegavaš, pritom srljaš u njezin zagrljaj. Plemenit nisi, jer su našu otmenost odgojile niskost i prostot. Ni hrabar nisi, ni govora o to. A jel od sram riješ samo kad ugledaš onaj malecni, rašasti jezičak zmijice bijedne? Srahuješ od smrti. A ona je samo odmor što često tražiš. A nisi ti to što jesi. Jer se sastojiš od tisuće i više tisuća raznorodnih čestica što iz prašine potiču. Ni sretan nisi, jer ono što nemaš, nastojiš steć, a ono što imaš, zaboravljaš da imaš. Ako si bogatul, ti si samo bijedni siromašak, jer kamagarac tegliš teško i bolno, teški teret bogatstva svoga, ali na kratkom putu, na čijem ti kraju samar skida smrt. Ni prijatelja ti nemaš, ni jednoga. Jer čak ni utroba to tvoja nije, što se drži za tebe kapijan plote, što te gosparom svojim naziva. Nije proklinje nazeb, gorušicu čir, što dave, što ti odmane skrate vijek. Ni mladost, ni starost ti nemaš, već nešto kao san posle objeda, koje samo snatriš objema. Jer blažena ti je mladost, arma. Privilegijama teži. Starosti si pljive, a kad dođe starost sa bogatstvom, tad nema ni strasti, ni žara, ni ljepote da bi uživao u bogatstvu svom. I? Što je to što se životom naziva? Do tisuće mogućnosti za smrt. Plašimo se smrti. A one smrt, sav taj nesklad za navijek usklađuje. Hvala, prečasni oče. Da li stoga sledi kad molim za život, ja znači tražim smrt. A tražići smrt nalazim život. Pa neka mi dođe! Ostani pritom, ostani pritom, Limiću, dragi. Usjetit ću te ponovno. Mogu li smo audio da progovorim rekli? To mi je sestra! Sestra? Skrijte me, negdje volio bi čut. Sestra, da li nosiš neku utehu? Utehu?
Jao, kako da ti kažem. Znaš, gospodar Anđelo uspostavio čvrste diplomatske odnose s nebom, pa sad namerava da te pošle tamo za svog ambasadora, akreditovanog vo vijek i vijekov. Zato se spremi za put na novu dužnost. A kad krećem? Sutra. Znači, nema mi spas? Nema. Sem, da se umjesto glave srce otkine. Znači, spas se ipak ima? Ima. Možeš živjeti, spašćeš glavu svoju, ali bit ćeš sužen do kraja života. Je li doživotna robija? Da, doživotno i sužanstvo do smrti, da ti ceo svet bude robija! Pa kakvoj kazni je red? Evo, Klaudio, bojim te se sad. Jesi ti dovoljno hrabar da svoj život daš, Klaudio? Osjećaj smrti. Mahom je mašni plod. I bedni crvić, kad ga zgazimo, osjeća onaj isti telesni bol od kog si i džin grči kad umira. A ti umreti moraš. I kako moram? I suviše plemenici ti da glavu spašavaš sredstvima niskim. Čemu je stvar? Taj namesnik, što samo izgleda kao neki svetac s maskom kruto, meri svaku reč, bije mladež u glavu, a u stvari je đavo. A traži da mu svoje devičanstvo dam i ti ćeš biti slobodan. Eto. To nije moguće. Jeste, dao mi je rok. Ako to noćas ne učinim, ode ti sutra glava. Onda nemoj! Ej, Klaudio, kad bi on hteo samo život moj, ko čale bi ga dala. Mala Izabela. Ajde, spremi se da sutra umreš dostojanstveno. Da li to strast njime vlada kad izigrava zakon koji on sam u delo želi da sprovede? Ako je strast, onda nije greh. Ili je bar od onih sedam smrtnih najmanje? Koji najmanje? Pa kad bi taj greh bio smrtni greh, zašto bi čovek, mudar kao on, pristao da zbog ćepa trenutnog ispašta već? Čekaj, šta hoćeš da kažeš? Da smrt je grozna stvar. Pa srama, život još groznija! Da, umreti! I poći ko zna kud! U hladnom grobu grozno truliti. Pa da mi ovaj lutak osjetljivi topi što samo na pomisao skače, postane gruda sprčkana. A duh moj razdragani da u ognju se kupa, ili pak da cepti na san ti u kraju večito gleda, ili nevidljivih svemirskih bura, sužen da bude da ga vetri besno vitlaju bez kraja, oko lopte zemlji nešto u stravičnom lepti prostranstvu, ili pretvori se u ludu misao, luđu od svake koju mašta zna, pa strašno je to, strašno. I najteži, najčemerniji zemaljski život, što starost, uboštvo, sužanstvo i bol čoveku donose istinski raj, prema onome što nam strah od smrti rađe. Jao, teško meni, teško meni. Sestru, dopusti da živim. Pa svaki onaj greh što sestra učini da svome bratu život sačuva, priroda, majka, prašta, je toliko velikodušno da greh u vrlinu pretvara. Jao, Skote! Jao, životinjo! Kukavico! Bezice! Pela! Čekaj! Zar to nije radoskrno da život svoj vučeš iz greha sestrinog? Evo sad mislim, Bože me sakloni da mi je majka oca varala, jer monstrum ovaj nipošto iz krvi oca mog nije potekao. Pela, čekaj! Ma crkni, kukni, idi u pakao! Očitat ću sto oče naša za smrt, tvoju smrt, a nijedan za život. Izabela! Klaudi, tvoj greh nije slučajan, to je tvoj zanat. I milost prema tebi pretvara se u podvodačicu i najbolje će biti da crkneš što pre. Izabela, crkneš čekaj. Što pre! Samo jedan čas, mila sestro, samo jedan čas. Poklonite mi malo vrimena, meni bi to osobno bilo veoma drago, a vi biste tog mogli imat koristi. Čuo što se zbilo između tebe i tvoje sestre. Ne zavaravaj se varljivim nadama. Anđelo nije ima namjeru da ti sestru zavede i razvrati. On je samo htio ispitati njenu vrlinu i tako proširiti svoje poznavanje ljudske prirode. A kako je tvoja sestra čestita djevojka, ona ga je učtivo odbila, a to se i njemu svidjelo. Ja sam njegov ispovednik. Ja garantiram da je tako bilo. A ti se, dušo moja, lijepo pripremi za smrt. Mogu li da zamolim sestru za opust? Ne, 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 ne. Svoje misli prepušti nebu.
Život mi se već toliko ogadio da ću čak moliti da me ubi. Bravo, sinko, tako. Pravi čovjek. Ostavite me nasamo sa djevojkom. Kada moja Riza i moje misli su dovoljna garancija da se u mojemu društvu ništa rđavo ne može dogoditi. Vodite ga. I ne možete se vrtati. Ruka. Koja vam je podarila ljepotu, podarila vam je i dobrotu. No, ljepota nije dugo dobra ako dobrota nije dovoljno lijepa. No, Bože, milost duša vašeg bića učineći da vaše tijelo ostane vazda lijepo. Anđelom nasrtaj na vas, srićom je dopro do uši. A i pored toga što u slabosti ljudskoj ima primjera za rđav ugled, da se čudim anđelu kako je to mogao učinjeti, kako je to mogao učinjeti. A kako? A što vi sad namjeravate učinjeti? Više volim da mi brat zakonito umre, nego da mi se dete nezakonito rodi. A što ćete učiniti? Joj, kako se naš dobri knez prevori u anđelu. Samo znate šta oče? Ako se knez ikada vrati, ja ću mu sve ispričati. A ne, on će se... Ja ću mu ispričati, pa kod poklada pop... On će samo rije da je htio vas iskušat. Ne. Oprostite, ja bih iskreno želio pomoć. Čini mi se da se lijek sam nameće. Hoćete li poslušati moj savjet? Hoću. Poznajte li Marijan? Ne. Marijan, pa to je sestra onog slavnog ratnika Frederika, Marijan. Ko je onaj što se potopio na moru? Ej, Marijana! Znam, čula sam. Pa s njom se za malo nije oženija, Anđelo! Anđelo? I on je nju prstenovo. A tu negdje između vjenčanja i veritbe nesreti Frederiko potonuo na tom brodolomu. Da. A na tomu potonulom u brodu bio je i miraz njegove sestre. Marijan. E, možete misliti koliko je to pogodilo tu nesretnu djevojku, ona je izgubila svoga brata, koju tako nježno, da, iskreno volio, a sa njim i svoj imetak cio. A s druge strane, tog najizgledka vernoga anđela. I što je nju anđelo baš tako ostavio? Kužom, to Bože, ona je njega varala. Ja, koja je nepravda što taj čovjek živi. Samo zato što oči, ja ne razumijem kako bi korist Marijana mogla da ima od ovoga. Marijana voli Anđela kaj i ranije. Voli. Iako bi njegova prezobrazost treba da učini suprotno, ona je učinjela suprotno od suprotno. Šta? Razumijete? Kao kad se ispred neke bujice ispriječi neka prepreka, pa ona postane snažnija, neobuzdanija. Udovoljite Anđelovoj želji. Ne, a da saslušate me, pa saslušate i ti, onda prividno, samo prividno, i postavite sljedeće uvjete, da vaš sastanak ne traje dugo, da protekne u potpunom mraku i tišini i da mjesto odgovara svrsi kada ona taj sastanak pristane na ugovoreni sastanak, dolazi Marijana umjesto vas. Eto, to je ideja. Kad on na to pristane, to će ga možda primorat da je oženi. U tom slučaju, vaša čast ostaje neukaljata, vaš brat biva oslobođen, Marijana dobija svoga muža, a namjestnik ono što je zaslužio. Ja ću Marijanu pripremiti za Anđelov nasrtaj. A što kažete novo? Ako prihvatite, onda bi ovo dvostruko dobročinstvo bilo bolje od učinjenog grijeha zbog prevare. Što kažete na to? Meni si samo pomisao na to ispunjava zadovoljstvo. Iz ovih stopa otiđite Anđelu. Ako on navali da mu još večeras dođete u kreveta, to je 100%, pristanite. Dobro. A ja idem u selo Sveti Luka. A što, šta ćete čitati? Tamo na jednom ograđenom imanju živi napuštena Marijana. Aha. Tamo me potražite. Hoće, dogovoreno. Jeste. Bog vas čuvao, dobri oče. Bog vas čuvao. Sveti Luka. Mila, nemojte. Nemojte me udarati! Ja nisam uradio to! Ja sam je obtužio se, molim vas! Nemojte me! Da ne kažem lega! Oče, molim vas! Oče, pa spasite me da ovo nije na drbi! Oj! Izvini, brate, oče, izvini. Sad vidite kako je meni.
Dobro veče, oče. Zdravo bio, majmune. Šta ti je uspjeli čovjek? Nije meni, nego zakon. Mi osnovno sumnjamo da je on provalnik, jer bo se mogao uotili s ovom spravom na formu Kalauza. I sada ja njega sprovodim namjesniku. Na formu Kalauza. Jeste, oče. To je sprava za pobačaj. Šta ja imam s tim? Muzić! Oče, doći u ovom... Ovo ispovedaj se odmah ovog, onda kaže sebi, ja pijem, ja se odjevam, ja burak svoj punim, ja živim od njinih skotskih te dodira. Slučajno! Zar ne shvataš da tvoj bijedni opstanak ovisi o toj smrdljivoj stvari? Da smrdi, smrdi, ali kako kome, ja mogu da ne kažem. Da ta stvar nije tako smrdljiva! Ne mora mi to si! Pa pusti me! A u tablice njegove, pusti me! Kurite, vajotari, udri! Udri! Pa udri! Udri njega, udri njega! Pa da udri njega! O, ljudi! Ajde, ajde što glumce tu, kod da se mora mogu tu! Oče! On je distributer kurvi! Je ovo tvoje? Ništa. Ti to vežeš oko pasa, a on će dovede novu modu, on će da ga veže oko vrata. To će biti hit. Ovo je moj plemić, on će da garantuje za me gospodinu. E, kako je pumpe, kako? Dobro je, kako ste vi? Jel ti radi firma? Pa ne radi, ajde idem. Ajde. Vam. Šta radi ona gazdarica, jes se još bavi odvođenjem? Ona je načisto upiškila krušku sebi. Sedi u kaci s frelim raslom, vadi fleke od sifli, sad idemo. Znači, prdnula u čabari. Što je tražila, to je dobila. Oče, sačekajte me jedan trenutak, molim vas, samo dođu. Idemo, brzo. Kaži mi, ovaj, se ona Brigita još uvek brije? Samo malo dole, koliko da drži higijenu. E, Pompeju, pa što, je li to tebe u čorku vode? Gospodinu, idemo. Ja, molim vas, je li to zbog nekih dugova? Zbog podvođenja. Molim, zbog podvođenja. Pompe! Znate mene, marš u zatvor! Marš! S Bogom, Pompe! Pazi šta pričaš u meni tamo. Ja sam mislio da rećete neku lijepu reč za mene. Ja? Molit ću se Bogu da ti produži robijanje, marš! E onda šta? Ni ja... onda, ni sad! Šta ja sve imam? Da ne pričam! Ja sve zemaj! Da pričam! Marš! Zavrčio! Da. Oče... Oče, imate li vi nekih vesti u knezu? Ja ne. A što, vi znate nešto? Jedni pričaju da je u Rimu, drugi opet da je kod ruskog cara. A šta vi mislite, gdje ja je? Ja ne mislim ništa. Ma mu želim svako dobro. Dakle, stvarno je napravio mnogo idiotsku šalu što se izvuko iz zemlje, ko ta rana iz lonca. A ovaj, gospodar Anđelo, u odsustvu kneza, knezeza, razpalio sve puca. Ne, to mu je dobro. Kojemu je dobro? Šta bi mu falilo da je prema slobodi seksa mačuce popusljiviji? On ovako ispada veliki namčor i tupačija. Tomu zlu. Samo čvrsta ruka može stati na put. Kom zlu? Pope, da izvinete, kurvanju. Pa to je planetarna pojava. Pa ne može se to tek tako iskoreniti, sem da se ljudima ne zabrani da jedu i da piju. Priča se da tog anđela uopšte nisu napravili čovek i žena na onaj uobičajeni način. A kako bi drugačije mogao postati? Kažu, napravila ga dva suva bakalara. E, ja ne znam, ali izvesno je da mu se kad piša, pišanjak pretvara u lev. E, to znam. Inkobirajte riječi. Oče, recite vi meni, molim vas, nije li to krajnja bezdušnost oduzeti čoveku život? Samo zato što mu sam uznemirio nakurnjak. Da pretjerujete, pa ja ne mogu. Evo, da li bi to učinio naš odsutni knez? Ne. On bi naredio da se plaća alimentacija za 1000 kopiladi pre nego što bi obesio čoveka koji je napravio 100 vamračne dece. Pa knez, on je imao razumevanje za tu vrstu razonode. Zašto? Zato što je znao kako se to radi. Zato je bio duševan. Ja nisam čuo da je on mnogo jurio za ženskama, to ne. Pa tu su vas grdno prešli. Ne. Da. Pa to nije moguće, sin. Šta nije moguće? Knez! Ja, jadni 50-godišnjak, a voli da spusti svoj knježevski dukat
u onaj procep na njenoj kasici prasici. Švalerčina je on, da. O, što voli da cuga. To nemojte. To mojte. Gospodine, molim se, čekajte. Ja sam njemu bio veoma blizak. A je li? Mi smo na pertu. Ja znam kako knez to radi. Knez. Knez, on to nešto potuljeno, potuljeno, al ga vikne. Ja znam ja zašto se on povuka. Zašto? To je tajna. Ja mogu samo reći da su kneza mnogi smatrali za pametnog čovjeka. On jeste veoma pametan čovjek. On je jedna gluperda. On je površan, orče, primitivan je, neobrazovan. Pa njegov lik! I dijelo svjedoči da mu učenjaku, državniku, vojniku. Pa vi njega površno ocjenjujete ako vi njega uopće i poznajete. Ja njega volim. Ljubav govori sa više znanja, znanje sa više ljubav. E, ali ja znam šta znam. Ne znate vi ništa. No ako se knez vrati, a mi molimo Boga da se to dogodi, Bože, ja bih vas najljubaznije zamolio da to pred njim ponovite. Pa bih vas zato zamolio za vaše cijenjeno ime. Zovem se Lucio. To ćemo zabilježiti. E, pazi, pazi, pazi. Knez me dobro zna. A što? Možda vi mislite da se on nikad neće vratit, a ja vama mogu samo malo naudit. Malo. Uplaši me, pope. Ajde, dosta s tim, vidi ga. Recite vi meni, hoće Klaudija sutra pogubiti ili neće? Zašto da ga pogube? No, zašto? Zato što je utero Miša u flašu, eto zašto. Nema dok se vrati knez ovaj njegov landara, pišore, zamenik, ima da uništi celu populaciju. A sve zbog njegove nemoći prema ženama. Njemu su, znate, i vrapci kad prave gnezdo, seksualni manijaci. Naš bi knez, brate, što je za mrak, rešava u mraku, pa ne bi znosio na videlo, e, opet. Da je on ovde, on bi ti u petak udario metak, ne bi taj postio. A dio! Daro bi taj čupavu prosjakinju ovako, makar zaudarala i na crni i na beli luk. A dio! E, kaži slobodno da sam ti ja to rekao. Nema tog slavnog i moćnog čoveka kome se pakost u brk ne cereka. Da je moj partner sažaljiv kao ja, ispalo bi drugčije ovako. Klaudija sutra mora da umre, postarajte se da dobije ispovednik. Pa ispovednik je tu. Koji? Ovaj. Ma nju zatvor! Ajde. Nju ajde. Zatvor. Ne, nemoj, Mičko, nemoj. Odi da te tetka ljubi. Nju nema da ljubiš samo. Gospodar moj dobri, smiluj mi se. Ja znam ko je mene cinkario. To je onaj Lucio. Je li tako? Jeste. Znam ja. Sad ću ja vama da dam jednu izjavu. Pišite, pišite. Slobodno pišite. S njim je za vlade naše kneza gospođa Mica Fačkalica dobila dete. Čuti, čuti. Mica, Mica, Mičko, on je njoj obećao brak. E sad, njegovom detetu će o maloj gospojini biti godina i 3 mjeseca. Ja sam ga lično negovala. I to mi je sad hvala da me ovakvu opanjka. Dobro, da se i on izvede pred sud. Tako je, gospodar, a ja ti idem kući da se lečim. Zatvor. Nemoj, gospodar, moj dobi, ja te vedem jako siroto žena, a vaša milota je podata kao jako milota za osoba. Nemoj, gospodar, moj dobi, nemoj, gospodar, moj, sviluj mi se, oče dobri, gospodar! Nemoj, stari, Mičko, nemoj, ko, Mičko, nemoj, ko. Ajde. Dobro večer, dobri oče. Blagosloveni bili. Odakle ste vi? Iz vaše zemlje nisam. Odakle? Izvana. Redu biskupskom pripadam. Ovamo me poslala svjetlost njegova.
posebnim prostorom. A šta ima novo napolju? Ništa sem što je oboljela istina. Svi jure neko istine, pod je toliko malo ostalo da je bezbednost društva postala neizvjesna. Isto kao i kod nas. Ali je igra sa oni što obezbeđuju istinu postali istinski omraženi. Isto. Da, to je novost prilično stara, no ipak novost. A hoćete li mi rije, kakav je čovjek bio vaš knjez? Pa bio je jedan od onih ljudi koji se borio za mnoge stvari. Najviše se borio da upozna samoga sebe. A koje užitke lijepi čovječe najviše volje? To mi moram da... Najveće zadovoljstvo mu je bilo da vidi druge kako su zadovoljni. Je te jednom reću divan, sjajan. Gospodin čovjek, Bog mu dao uspeha. Nego da li vama Klaudio izgleda pripremljen? Čini mi se da ste ga izvoljeni posjetiti. Da, ja sam ga... Posjetio, krotko se pokorava odluci suda i spreman je umrijeti. Da, vi ste zaista učinili mnogo, da ja sam pak sa svoje strane učinio sve da tog jadnika spasem. Moj partner nije hteo ni da čuje, zato... To mu može služiti samo na čast. Jel te? Da, pa da, sigurno, da, sad, izvinite sad, moram da idem, žurim, moram da posjetim zatvorenika, ostajte mi zdravo. Mir s vami. Ko mačem Božijim želi glave seći, od smrtnog suca mora biti veći. Božanski uzor u duši da gradi i svakog džepa vrlinu da vadi, da bližnjeg kazni za njegove greške koliko su mu i sobstvene teške. I zato suče mačem ti ne bodi zbog onog greha koji tebi godi. Anđelo slavni! Ti, moj kukolj, kosiš na svoj korov da neguješ i rosiš. O kakav jadac čovjek može kriti spoljak gladac anđeovski biti? Taj grešni vladar tanjir sa dva lica što gura podle zavere kolica, ko pauk niskih strasti mrežu plete i u nju hvata mnoge stvari svete. Lukavstvom moram taj porok preteći. S anđelom će još večeras leći devojka tužna što je davno veri, taj momak sramni što je izneveri. I zato sada maskom masku zderi, podvali vrati tal u istoj meri. Odlazi, duhovnik evo dolazi što često znade utehom, bol da mi ublaži. Oprostite, oče, ah zaista oprostite što me ovako s pesmu zatičete. Praštajte stoga i poverujte sad, nije rad veselja, već da blažim jad. Dobro je, dobro je. Muzike draži ima često takvu moć da dobre na lošo navede, a loše na zlu prevede. Marijana? Da. To sam ja? Da. Da li me neko traži? Niko vas nije tražio, samo sam ovdje čitav dan. Rekla se me da je osobi da me ovdje može naći. Ma kojoj osobi? Ta osoba samo što nije stigla. Ko? Marijana? Skrite se negde. Radi se o nečem što samo vama može biti od koristi. Uvek vama odana. Vama odana! Ča ima novega, noviga, novoga? E,
ovo je namesnikov vrt. E, tu su vrata drvena koja ovaj veliki ključ otvara. E, a ovaj mali, on otvara vratanca koja iz vinograda u vrt vode. Obećala sam mu da ću u gluvu doba noći usred ponoći posjeti krišom da mu načinim. Dobro, Smiš, a jeste li neki upamtit atento tajni put za Marijan? A pa nikakav, a sem da umrkli mrak šmugne i zahtevala sam da boravak moj bude što kraći. Rekoh, sluškinja će nam čekati, uverena da sam zbog brata kod njega došla. Dobro, smišljeno, dobro, a upoznajte se, Marijana. Izabela. Djevojka je došla za vaše dobro. Koja i njoj želi. Da. Ona će vam sad nešto špjegat, što samo među nama mora ostati. I da požurite, jer evo se već približava noć, Magrena. O, knjiže, uvek na vetrometin. U tebe pilje hiljadu očiju, pakosti, puni, čitavi tomovi, zamerki lažnih na tvoj račun kruže. Tvoja se dela i hvale i ruže. Čine te ocem svojih snova taštih i raspilju na točku u mašti. Spremna sam da priđem pod uhvat. U dobar pas. Imate još neki savjet za me? E, imam ja. Da. Na rastanku sa njim recite mu šapato. Brata mi ne zaboravi. Ne brigajte, spojiti vas ovako nije grijeh po zakonu i ugovoru prvom, on je vaš muž. A da bi žitvo dospelo za žetvu, moramo prvo učinjeti sjetvu. Odivamo! Odivamo! Tu sam ja, evo meni. Da, slušaj. Kasti. Da li bi ti mogo... Pa mogu, sve samo kasti. Da odrubiš čovjek u glavu. Mogu ako je neženje? Šta to znači? Mislim, ako je oženjen, onda glava svoje žene, a ženske glave ne mogu da seče. Dobro. Smešno. Je dobro. Slušaj. Da. Ja sutra moram pogubiti dvojicu. Šta je ovo? Ajma me od tog profesionalnog dželata, pa mi treba pomoćnik. Ovo žela? A tog vidiš. I sad ako mi pomogneš, ja te oslobađam lanca. Ako nećeš, ja te šibam. Ti biraj. Ma hoću kako neću, samo ako me majstor obuči. Majstore! Grusone! Majstore! Grusone! Majstore! Grusone! Zašto vičete? Slušaj, ovaj će ti sutra pomagati. Ako ti odgovara, potpisat ćemo s njim ugovor na godinu dana. Ako ti ne odgovara, iskoristi ga za ovu priliku i šutnju dupe. Znači, on ne može ti bude konkurencija, on nije tvoj nivo. On se čovjek bavio podvođenjem, točenjem. Fuj, biftaš, on bi gnusno prukao našu umetnost. Ma čekaj, gnusne, stani, čekaj! Čekaj, dozvolite meni. Pa nema među vama pese razlike. Dozvolite meni. Ajde. Majstore, od vas se vidi da ste vi blagorodan čovjek, mada vam je izgled malo mračan. Je li vi zaista vaše zanimanje smatrate za umetnost? Da, za umetnost. Pa dozvolite onda! Ako su slikari umetnici, onda ove moje koleginice kurve profesionalke, obzirom da se tako živopisno frakaju, praktično pokazuju da i moj zanat je umetnost, jel? U kojoj vrsti umetnosti pripada vaše zanimanje? Vešanje je posebna vrsta umetnosti. Molim vas da mi to malo približite. Kako? Pa vidite, odelo svakog čestitog čoveka pristaje i gnusnom lupežu. Dobro. Ako je ono lupež u testu, čestitog čovek misli da mu je taman. Ako je lupež u širokom lupež, misli da mu je tesno. Prema tome, gospodine, odelo svakog čestitog čoveka pristaje i gnusnom lupežu. I šta iz toga proističe? Šta? Da je dželat koji veša umetnik kao i krojač koji kroji odelo. Čekaj. Jeste se vi dogovorili? Dogovorite se. Majstre, jel možemo ovako, mislim, dželat je umetnik, a podvodač je još više, jel možemo? Primljeni ste. Ako dođe redno vas za panj, opredelite se za mene, imam laku ruku, brzam, njokom.
Slušaj, 4 sata ujutru! Navikli, pičovič, je neko dolazio? Nije. Ni Izabela? Ni ona. Neko će doći? Počini mrke nade. Neke ima, neke ima. A, surovi namesnik. A ne, on samo ka svetac pravi u sebi guši ono što kod drugih zakonom kažnjava. Da je on od istokova bio bi grešnik, a ovako je pravednik legalista. A to pomilovanje za Klaudija. Oproštaj grijeha sad daruje onaj u kome isti grijeh caruje, Linđo, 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 Lero. Što veli? Gospodar Anđelo smatra da ja nisam revnostan u poslu, pa me to će joj pominjeti. Mislim, šta sad vi kažete na to, gospodine? Šta? Čitaj. Ma šta čuli suprotno od ovoga, naredite da se sutra Klaudio pogubi u 4 ujutro. Ej! A ko je to? A Bernardin popodne. Da bi se uverio da ste tako postupili, pošaljite mi pre 5 Klaudijevu glavu. Postarajte se da sve bude izvršeno kako valja, nemojte slučajno propustiti da izvršite svoju dužnost, jer ćete mi to skupo platiti. Šta sad vi kažete na to, gospodine? Naredite da se sutra Klaudije pogubi. 4 ujutro. A Bernardin popodne. A ko je taj Bernardin? Ma protuva neka, rodom iz Češke, ali tu je odgojen 10 godina u zatvoru. Molim? 10 godina u zatvoru. Pa kako se moglo dogoditi da ga knez nije ili pomilovo ili pogubio? Mislim, to bi bilo logično. Pa nije krivica dokazana, sve dok gospodar Anđelo nije došao na vlast. Pa, je li sad dokazata? Nije ništa dokazano. E, a sad ovaj ne poriče zločin. Pa zar ne može da se nađe neko da ga poduči, da prizna i onda... Pa neće ni da čuje. U stvari, on je utamničen ko slobodnjak. Ali neće da izađe napolje sve da ga i terate. Opije se više puta na dan, nekad više dana sastavi, mi ga budimo, to bož da ga vodimo na gubilište. Ma kaki! Ma ne šnivi, kaki! Upravniče. A? Na licu vam se čita... Ljepota. Pored ljepote je čestitost i odanost. Iako se vrlo kaže da mene moja stara osobina pronicljivost napuštena, no ja ću se ipak osvojiti na svoje iskustvo. Moram nešto riječ što nijesam namjerao. Klaudio, koga po ovom nalogu treba da pogubite, nije pred zakonom ništa veći krivac od anđela koji ga na smrt osudi. A da biste to shvatili, dajte mi 4 dana roka, jedan poklon i jedno, moglo bi se riješiti, riskantnu uslugu. Šta to znači? Odložite Klaudiju pogubljenje. A, pa kako to da učini kad mi određe rok? Pod pretnjom naređeno da glavu pošaljem? Ja ako to ne uradim, onda odo ja na panj. A ja vam garantiram bezbjednost ukoliko postupite po mojemu nalogu. Naredite da se u 4 pogubi Bernardin, pa njegovu glavu pošite anđelu. Bernardin ima ovoliku glavu. Anđelo vide obojicu, otkriće prevaru, nije lud čovjek. Čisto izmini ljudski lik. A ne toliko. A dobro, vi ga zvijuklite u zubu. Dobro, obrijte ga. Podvežite mu bradu, a recite da je to običaj. Pa sem nagrade i pohvala, ništa drugo neće dobiti. Ja sam za to spreman da garantiram i svoj život. Si ne mogu oči, ja sam pod zakletom. Pa kome ste se vi zakleli? Knezu! Knezu! Ili namjesniku? A što ako sam knez potvrdi da ste ispravno učinjeli? Pa to je malo verovatno. To je malo verovatno. A to je izvjesno, vidim da ste se utrtili, uplašili. Ja sam utrtio. A ovo nijesam namjerava da vam pokažem. Nadam se da su vam
rukopis i mur, pečat kneže poznati. To ćete prostudirat kasnije. Tu se govori o njegovom brzom odlasku. Da li je umro ili otišao neki namaster, nije važno. Anđelo o tome ništa ne smije saznat. A vi naredite da se u četiri pogubi Bernardin. Ja ću ga molitvama pripremit za onaj bolji svijet. A ovo će vas razuvjerit i utješit. Vidim da ne umijete da se snađete. A da idemo, će zora požurimo, idemo. Izvedite gospodina Bernardina. Pa zar nije bolje da ga ovdje secnem, pa... Dobro. Gospodin Bernardin, dobro jutro, molim vas da se rasanite, imamo od zakazano pogubljenje, izvolite. Marš, barabo jedno. Ma marš, konju jedno. Kaži ti meni, ko ti je ova baraba ovdje? Moj novi asistent. A je li, dođe vam mrtam ono. Izvolite samo do panja, izvolite. Mrtam! Slušajte! Izvolite. Vas dvojica, celu noć sam pio i nisam ja spreman za to i ja sad hoću da spavam, ima da bude tišina, jel vam to jasno? Aj marš tamo sada. Da vas ne vidim više. Hajde. Što da se što... Šta? Kažem, probudite ga. Kak je čovjek njegov, šta sad da ga... Viram. A da ga malo omami ušicama. A nešto mi ga dao, ne? Gospodin Bernardi, moj vas, samo da vas pogubimo, pa posle spavajte, izvolite. Čekaj, stani malo. Kaži ti meni, je li to tu sve spremno? Ma sve, samo vi glavu na panja, samo srce, sve gotovo, nema šta. Evo, pogledajte, molim vas, evo, pogledajte, gospodin. Kako si mi ti gnusana, vole? Šta ima novo kod tebe? Bolje bi bilo da pitate šta ima novo na onom svetu. Izvolite, molim vas. A šta ti je ovo sad? Pogledajte pažljivo. Da pogledam pažljivo. Du. Bu. Ur. A na šta? Ja tebi ličim, a držao. Cijelu noć sam pio i nisam ja spreman za to. Utoliko bolje, gospodin Bernardin. Posle tretmana spavat ćete ko zaklan, samo ja, sve! Pa sad imamo, mi se ne šalimo, pogledajte ko vam dolazi, vaš ispovednik, molim vas. Vođen milosrđem, a čuvši da što prije morate otići na onaj bolji svijet, dođok da vas janje naše pitomo, molitvama preporučim nebo. Pope! Ne sebi! Celu noć sam pio popre, ne mogu, nisi ja spreman za to, ne. A da moraš uputit popred na put koji mora ne, neću da umrem. Ne, moraš, sinko. Nema ubeđivanja, neću da umrem. Kako stani? Jer ti meni hoćeš nešto da kažeš. Pa onda izvoli u moju kancelariju. Ništa,
nam sad kažete kakav je sužak? Ni za smrt, ni za život nije spreman. Jel kaže? A odvesti ga ovako na onaj svi... A to bi bio smrti griha. Znate šta ja mislim? No, ne možete vi mislit ko Boga me molim. Jutro si u tamnici groznica usmrtila jednog Dubrovčana. Ma gusara nekog zloglasnog. A ličina mladog Klaudija istije godina. Pa nešto mislim da pošaljemo mi namjesniku glavu tog Dubrovčana pa da ga... Pravniče, to nama sam Bog šalje pomoć. Ajde požurite, bravo, bravo. Znači, ide glava. Sjeci glavu! E, a Bernardin mora da umre popodne. Mislim, šta ako se pročuje da je Klaudije živ, onda odo ja na panju. Odložite vi i Bernardinu i Klaudiju pogubljenje. Odnoši na vašu odgovornost. Na moju odgovornost. Ako i glavu! Ona će doći, jer vam neka pisma moram dat, koje anđelo morate poslati. Iđe glava. Dobrojte mi do sada. Više na dobu. Je stiglo namestnik ovo naređenje da mi brat oslobodi? Je stiglo? Oslobodio je on vašega brata, mila sestro, od ovoga svijeta. Glava mu je odrubljena i... Evo, anđelo je već poslata. Klaudija. U bolu svom morate pokazati strpljenje. Joj, srami svete. Prokleti anđelo. Idem. Kuda? Idem, očiću da mu skopam. Idem. Ne. Klaudio! A neće vas ti pustit, pa nije. Klaudio, moj! Klaudio! A to niti njemu škodi, niti vama godi. Obrišite suze, dje. Sutra se vraća knijez. Otac Petar, brat mojega, vidi da donese tu vijest. On je već anđelu poslao pismo i eskalu poruku i oni ga pred kapijama gradskim čekaju gdje će mu na svečan način povratiti vlast. Predlažem vam da tamo pred svima na tom bijedniku iskalite gnjev. Slatkom osvetom smirite dušu. Tako ćete sveopće poštovanje steći. Onako Petru odnesite ovu. I recite mu da dođe kod Marijana. A ja ću ga tamo obavijestiti o nevoljama i vašim i njenim. On će vas pred kneza izvest, a vi tamo obje bespoštedno pred svima optužite anđela. A ja ću se zbog nekih duhovnih stvari morat povući. I mirne duše izgubite iz oka tu bistru vozicu što požena griza. Dobro reče, je li upravnik tu? Ovdje ne. Izabela, lutko moja. Jale, oči ti se crvene, ja zbog toga osjećam kako mi srce bledi, ali moraš izdržati, moraš! Pa šta ti misliš da je meni lako? Izabela, ja držim dijetu. Ja lopam mekinje i vodu iz ručak i za večeru. Ni govora o nekom mrsu. Ja jedan mrsan obrok bi pojao, pa ja bi se usro ko grlica. Ne mogu... Ne, Izabela, pa čekaj! Pa volao sam ti brata! Izabela! Evo, vidi, a da je bio tu onaj matori prelac knez od kurvanja, Klaudiju se ništa ne bi desilo. Briga kneza za te vaše štukari, odgovarat ćete za toga dana. Stvarno. Morate odgovarati. Niste čuli sve, stvarno. To sam i više no što treba.
Oče, ja sam već jednom odgovarao pred knezom zato što sam jednoj drolji napravio dete. A vi ste to učinili. Ma ne! Nemaš brige. Ja sam se zakleo da nisam. Inače bi me u fasu privenčali s tom gnjilom ušmulom. A meni vaše društvo i ti prijeliti mi čini čast. Adio! Ajde, smili Bogom, adio! Čekaj! Pa popre, čekaj! Nećeš ti sam, ja ću s tobom. Ja sam ti kao čičak, ja kad se zalepim. Pope! Verujte mi, nisam pametan. Svako njegovo novo pismo poniče ono prethodno. Sve je to nekako čudno i smušeno. Njegovi postupci mnogo podsjećaju na ponašanje čoveka poremećena uma. Daj Bože da mu u glavi sve u redu, ali evo, zašto da ga dočekamo pred gradskom kapijom i da mu tamo predamo vlast? Verujte, nisam pametan. A ovo? Zašto da jedan čas pre njegovog dolaska objavimo da svako ko ima žalbu na neku nepravdu iznese to pred njega na ulici? Pa navodi on razlog za to da bi sve žalbe rešio pre ulaska u grad, kako bi vas kasnije lišio rešavanja predmeta koji više neće spadati u vašu nadležnost. Dobro, mislim našu. Dobro. Onda obavestite sve da se pripreme za taj doček. Molim, doviđenja, sire. Laku noć. Devojka je jedna obeščašćena i to od strane dostojanstvenika što zakonom sam goni takva dela. Ta bi mogla da me srubi, samo da je njen devojački stid ne preči u tom. A ni razum je ne bi dopustio da bilo šta protiv mene zucne, jer tako ogroman uživam ugled da mi se za ime ni jedna mrlja zalepiti neće. Poštedeo bi ja njemu život. Da on ne beše razustan. Imao je narav opasnu. Vremenom bi smislio osvetu što tako nečastan život je dobio onako sramnim otkupom. Ipak... voleo bi da je živo. Dakle? Ti nastupaš na znak. Na znak. Ti nastupaš na znak? Na znak. Koji znak? Pa na koji znak? Jupanci, naš dogovor upravnik zna. Na znak. Strogo se drži uputstva, mada ćeš ponekad morati da malo improvizuješ kad se za to ukaže prilike. Ej, požuri, šta čekaš sad? Požuri, ne zaboravi znak. Koji znak? Koji znak? Vanje! Moj dragi Vanje, požuri, ovo se gdje prijatelje ostavi. Ja ne bih nekdje u svom ovako izuzetno govorim. Istinu celu ja bih vama rado rekla. Mada je vaše da ga na takav način optužite, no meni je savjetovao da tako učinim da bi se, kaže, prava namera prikrila. A učinite li da tako? A još mi je rekao da se ne začudim ako me još i napadne štiteći stranu suprotno, kaže, to je gorak lek, ali dejstvo mu je na kraju slatko. Evo ga, otac Pepe. Hodite brzo. Našao sam vam divno mestašice gdje vas knez mora zapaziti. Jesu li to trube? Doboši. Dobro nam došli, kneže. Raspitiva smo se o vama i samo lepe reči sluša smo pravici vašoj. Zato vam ovde sada javno priznanje odajemo što samo većim nagradama predstoji. To nas još više obavezuje, kneže. Samo dajte ruke obojica da narod vidi kako ste mi uzdanice vi. Ovo da kneže, izvolite. Ej, ne boli kad mi narod ko... Kleknete ovde, molim. I govorite glasno da ja čujem. Glusi. Kneže, udostojite pogledom svojim jednu poniženu devojku. Ne skrnavite ženu upirući pogledu išta drugo, dok ne čujete moju iskrenu želju i dok mi ne date pravdu. Pravdu. Budite kraći. Tu je anđelo da pravdu vam da. Kneže, vi mene samom đavolu upućujete da je od njega tražim spasenje. Ne, kneže, ko će da me vi saslušate, jer ovo što ću da kažem mogu glavom platiti. O čemu se radi? Ja se bojim da... ovoj nisu sve koze na broju. Znate, ona me moli da je poštedim brata koji je već pogubljen. Odlukom suda, naravno. O, da, odlukom suda.
puna gorčine, govori nastrano. Nastrano? Pa dobro, nastrano, ali ipak istinito. Kneže moj, a zar nije nastrano to što je ovaj anđelo ubica, a to što je ovaj isti anđelo najobičniji mango preljubnički što u mraku sačekuje devojke? Ni to čak nije nastrano, ma kakvi nastrano? Ne, od toga nema ništa na stranije. Kneže moj, nije to ne nastrano, nego je to sušta istina. Jer istina je istina, kako god okrenete. Straža! Ne. Mole tako govori zbog svog poremećenog uma. A ne, kneže, nisam ja šenula, ne. Ne smatrajte da je nemoguće ono što izgleda neverovatno. Verujte, kneže, nije nemoguće da podlac neki najgori na svetu izgleda krotak, pravičan, ozbiljan i besprekoran ko ovaj anđelo. I zato anđelo može da bude hulja najveća. I pored svih svojih titula. Verujte, kneže, ni malčice on nije bolji. Čak još mnogo gori. Ali nemam više reći za te gadosti. Iako je luda, kao što verujem, tako skladno rasuđuje, misli. Dobro, kneže. Nemojte više o tome i ne proganjajte svoj razum zbog naše nejednakosti. Već dopustite svojoj pameti da istinu prozre u zasenku, a zasenči laž što liči na nju. Mnoge bistre glave ne rasuđuju tako. Dakle, šta vam je na umu? Kneže. Ja sam sestra jednog zlosrećnog momka, jednog Klaudija, što je zbog luda osuđena na smrt. Anđelo mu je izrekao takvu kaznu. I baš na dan, kad sam koja iskušenica u samostanu na ispitu bila, izvesti me moj brat preko svog vlasnika, nego plemića Lučija... To sam ja! To sam ja, ako mi gospodar dopusti! Jeste, gospodaru, to je ovo. Gospodaru moj, Klaudiju me poslao njoj s molbom da sreće svoju okušak od gospodara Anđela, ne bi li joj jadnog brata pomilovao. Tačno. Vama niko nije dao reč. Pa nije, kneže, ali niko mi nije ni dao znak da ćutim. To vam dajem sad. I upamtite to? Upamtio sam. Dobro, kneže, on je ispričao samo delić moje priče. To je tačno. Možda je to tačno, ali je pogrešno što upadate u reč. Ja se izvinjam, stani. Nastavite. A, kad ne vi! A ja ne sad. Vi. Sad ja. I onda, kneže, odem ja ovom monstrumu od nas. To su reči, lude! Epa, kakva sva takve reči. Molim. Molim. Prostite. Produžite. Ukratko. Neću da vas zamaram time kako sam ga molila, preklinjala, klečala, a to bi su više dugo trajalo, nego ću odmah da pređem na sramni kraj. Neće mi brata pustiti, reče on, sem ako svoje netaknuto telo ne predam njemu, njegovoj strašnoj, neumerenoj i razbludnoj pohoti. Te posle borbe velike prevlada u meni ljubav sestrinska i ja mu se to podadoh, ali on smirivši svoj hir sutradan izda nalog da mog brata smaknu. Baš verovatno da ne može biti verovatnije. E da je verovatno koliko je to sve istina. Ti ne znaš, jadna, ludo, šta govoriš. Ludo, jadna! Ludo! Ludo! Mi Boga. Ti ste neki zlotvor nakuška da s pretkarinjem kaljaš anđela u čast. Prvo. Na njegovom licu nema ni mrdice. Pa kuda bi to nas odvelo kad bi sudija kažnjavao druge zbog mana sopstvenih? Kuda bi to nas odvelo? Kuda? Priznaj. Ko te je ovamo poslao? Istinu reci. Ko te je nahuškao? Ko te plaća? Vidim da vere nemate u mene. Ko? S bolom u srcu ja odlazim sada. Ime! Štiti ova zbog od mojega jada. Straža! Straža! Da dopusti da se lavina kleveta sruči na saradnika mi najdražeg. Stani! Stani. Ko je znao za kojeg ovo zakavamo?
Duhovnik, dakle. Da li ovde neko zna tog monaha Lodovika? Ja. Ja ga znam. Šta ti znaš? Gospodar moj, to vam je fratarčina što voli da svuda tura nos. I nikad mi se nije sviđao zbog nekih reči koje on izlaja na račun vaše svetle ličnosti. Na moj račun! Jeste li bili na putu, da? Da se taj monah pronađe! E, a noćas, gospodaru moj, video sam ovu i tog monaha zajedno. Tamo u zatvoru, znate, Boga mi, da vam kažem, mnogo je nestašan taj pop. Neka Bog blagoslovi vašu vladarsku milost. Stajao sam tu blizu, pa sam jasno čuo kako vam pune uši laži. Ta žena nepravedno optuži vašeg zamenika i ovaj plemić laže. On je nju dodirnuo i okaljao isto toliko koliko i onaj što još se nije rodio. Tako i ja mislim. A da li vi poznajete tog monaha Lodovika? Poznajem ga kao čoveka svetog i vrlo pobožnog. I nije on bludan kako ovaj laže. Niti se meša u stvari ovoga sveta. I nikada nije, kao kako ovaj laže, pričao nešto loše o vašoj milosti. Matkujte, kako je pričao? Nije. Ma sve same svinjarije, nije. Gospodar, častu vam reč dajem. Nije, nije. U redu, možda će i on jednog dana doći da se opravi. Neka dođe sad. Sad ne može. Zašto? Bolestan je. Nije bolestan. Jeste, jeste. Trese ga neka čudna groznica. Na njegovu molbu dođoh da izjavim šta je po znanju njegovom istina što opet laže. A sada čućete prvo kako će žena što ga optuži u laži biti za čas uhvaćena, a zatim svoju priznati krivicu. Dobro je, dobro je, monaše dobri, da čujemo to dobro. Jo, kakve budale se mora čovjek da sluša. Vodite! Anđel, ja ću biti nepristrasan, a ti budi sudija u sporu svom sopstvenom. Ja, Iskalo! Iskalo, idemo, idemo, pa javno suđenje, pa da li ima nešto zanimljivije? Dobro večer, dobro večer. Kako ste? Dobro večer, dobro večer. Gospodine Timarov, kako ste? Dobro. Biće dobro, biće dobro. Biće dobro, pustite se, biće dobro. Je li to vaš zaštićeni svedok? Plemeniti gospodar. Nek prvo skine ovu pečurku, pa onda nek zvori. Oprostite, ali s lica veo neću skinuti dok mi to muž ne naredi. Dakle, vi ste udati? Ne, nisam. Devojka, znači? Ne, ni to. Šta ste onda, udovica? Ne, vrli kneže. Pa šta ste onda kad niste ni žena, ni devojka, ni udovica? Pa kurva, gospodaro moj, šta ću da budu? Učutajte ovoga! Čutaću, čutaću. Evo ovako, udavala se nisam nikad, mada priznajem da nisam devojka. Svog muža dobro poznajem, ali on ne zna da sam mu ja žena. Pa sad vi vidite ko sam ja. Pa ja ne znam kako ovo za gonetanj ima veze sa gospodar Anđelom. Sad ću preći na to. Ona što za blud tuži njega, na isti način optužuje i moga muža i tereti ga onim vremenom u kome on, pod zakletvom čvrstom, u mom zagrljaju bio. Sa svim posledicama koje ljubav rađa. A da li ta još nekog optužuje? Nekoliko je meni poznat. Kako malo što ste rekli da ona i vašeg muža tuži. Rekla sam gospodaru. A moj muž je Anđelo, što misli da mi ne zna telo, a zna, misli da zna Izabelino. Još jedna luda. Hajde lice nam pokažem. Sad moram kad mi to muž naređuje. Evo tog lica, bezdušni Anđelo, pred kojim si se kleo da je gledanja vredno. Evo i ruke koju si čvrsto u svoju držao dok si na vernost zakletvu polagao. I tela evo, što se uz tvoje čvrsto pribio u kući tvoje baštinskoj, dok si ti mislio te i za mene. Poznaješ li ovu ženu, Anđelo? Ne nju, njeno telo, gospodaru moje. Umukni! Umukao sam! Umukni! Moram priznati da je znam.
Bilo je reči pre 5 godina da ona i ja u brak stupimo, ali sve u vodu padem. Delimično zbog toga što miraz njen meni obećan ispade manji no što očekivan. Ali najviše zato što je se ugled poljulja. Zbog lakomnosti. Za ovih 5 godina ja je nisam ni video ni čuo, tako mi časti. Plemeniti gospod, ja sam i veridbom ovom čoveku žena. A zakletva je zakletva. A onomad utorak prošli on mi kao ženu upoznao. Ako to nije istina, ne pomerila se ja s ovog mesta, već večno ostala ovde ko mramorni kip. I ja sam se do sad samo smeškao, ali sad vas molim da mi date vlast da sudim. Jer svakom, iole dobronamernom čoveku, ovde mora biti jasno da su ove jadne i luckaste žene samo oruđe u rukama nekog mnogo, mnogo moćnijeg što pokreće njih. Zato vas molim da mi dopustite da ovu spletku razmislim. Od svega srca, rođače moj dragi, i da ih kazniš kako je tebi volja. Eskalo, da? Sedite, molim. Budite koristi, rođaku mom dragom. Monaše! Budala si, monaše, i ti opaka ženo, udružena sa onom što pod stražom ovde, zar ti misliš da tvoje zakletve nešto vrede protiv čoveka ovako odanog, otmenog? Dovedite mi tog monaha Lodovika. Pa vaš upravnik zna gde on obita. S mesta! Anđelo, ja ću se povući dok ti ove klevetnike ne raskrikaš. Eskalo, sedite, budite od koristi, rođaku mom dragom. Svršit ćemo savjesno svoju dužnost, kneže. Senjor Lučio, i rekao ste da poznajete tog monaha Lodovika? Da. A rekao ste da je nepošten čovjek? Nepošteni, nepošteni. Mnogo je gadne stvari pričao o knezu. Pa zamolit ćemo vas da ostanete dok se ne vrati, da to pred njim ponovite. Sad mi dozovite onu Izabelu. Hoću reći dve s njom malo. Skalo, sedite. Pustite mene da porazgovaram s njom, a vi samo gledajte kako će da se ponaša kad padnu u moje šake. Bolje, vi nju propustite kroz vaše šake, onako privatno, ovako javno će se stidi, pa ne... Umutli! Priđite, gospo, ovde je jedna dama koja poriče sve. Ono što ste vi rekli. Evo ga, to je taj! To je taj, sa upravnikom, to je! Pa te sad, knez! Pa kneze! Vratite se, kneze! Čas. Da li je tačno da ste vi napujdali ove žene da oklevetaju gospodara Anđela? One tvrde da je to vaše maslo. To je čista laž. Da li je vama poznato gde se nalazite? Vama svaka časa, gdje je knjez, on treba da me sasluša. Knjez je u nama! Zato ćemo mi da vas saslušamo. Pazite samo da vaše reči budu istinite. Evo tiša, knjez. Jeste. E onda ovde vaša parnica, nepravična od knjeza, što dopušti da ovim sudom upravlja baš ova hulja. Koju vi optužiste, kulja! Da reče oče, ne oče, časni, a toliko nečasni! Pa zar tebi nije dovoljno što si napujdao ove žene da oklevetaju gospodara Anđela, nego ga nazivaš holjom? A pritom kačiš i samoga kneza, njega nazivaš nečasnim! Vodi ga! Vodi ga u zatvor! Ne, da govorim, a da ja nisam vaš podanik! Ja sam ovde službeno! Po nalogu Svete Stolice! Ja sam ovdje poslat u svetlosti njegove kao posmatrač i delegat! U Beču vidjeh nemoral kako vri i kipi! Državu našu on kleveta. Podi ga! E, ne. Podi ga! Ne, molim, ja vas molim. Pusti. Jo, odi ovamo matora drtino, jedna parabola štiva. To je kloparoš jagnjadi bezazlene. To je, ajde, pa pokaži nam tu svoju kurjačku njušku u gursu zerošavi parabol, daj da... Ja! Ti si prva na svetu, Baraba.
što jednog monaha pretvori u kneza. Upravniče, zlade, jemstvo polažem za ovo troje otmina roda. Kuda? Kuda, kuda, kuda? Eskalo. Gospodaru moj. Sedite. Tvoje mjesto uzet ću ja. Ako imaš reči, duha i drskosti da se braniš, uzdaj se u to. A samo dok ja ne završim sa svojom pričom, samo dotle. Kaže moj, bio bih krivlji od svoje krivice kad bih mislio da neotkrivenost da ti mogu još. Sad jasno vidim da mi je kosila božanska vaš pogled svaki korak pratio i zato nemojte dugo većati nad mojom sramotom. Nek mi sudi sopstveno priznanje. Jedina milost koju od vas tražim bila bi hitna sudska presuda što glasi kriv je osuđen na smrt. Kod je Marijana? Anđelo! Jesi li bio veren sa ovom devojkom? Jesam. Onda je vodi i oženi! Ovdje odmah! Monaše! Venčanje obavite vi ovdje odmah, upravniče! Zlade. Idite sa njima! Znači kup! Gospodaru moj, mnogo me više iznenadi nepoštenje njegovo od samog nedjela ovog... Sedite, Skao. Hodi, Izabel. Onaj tvoj monak, sad je evo tvoj knez. I kao što ti bejah savjetnik u sporu tvom, sad sam evo ne promenivši srce s odorom, zastupnik tvoj u toj istoj stvari. Kneže, oprostite bednim podanici što vam u neznanju zadade muke. Ne, ne, ne. Kneže, nemojte. Ne, kneže. Ne, ne, oprosti ti mene. Oprosti ti mene. Bela djevojko, oprosti ti me. Smrt toga brata teško ti pada zna. A ti se sigurno pitaš zašto sam prerušen u monaha pokušavao da mu pomognem i zašto odmah ne pokazak svoju moć. Ja nisam znao! Ja nisam znao, milo devojče, da mu se smrt tako brzim koracima približao. Samo je ta naglost osvetila moje namere. Ali pokoj duši njegovoj, bolji je onaj život u kojem nema više straha od smrti, nego život koji traje iz takvog straha samo. I to neka ti bude uteha, takve sreće bio i tvoj brat. To me i teši, knježe. A ovom ovde, matoženji! Da, oprostite, zarad same Marijane. Ali pošto dvostruki greh počini on. Nasilje nad nevinošću svetom i kršenje obećanja svog da će ti bratu poštediti život, to sama pravda vapi na sav glas. Anđelo za Klaudija, smrt za smrt. Naglošću se na naglost odgovara, u samovolju uvijek skuplja dana, sumnja za sumnju, vera za veru, milo za drago, mera za meru. Osuđujemo te, Anđelo, na onaj isti panj na kome je skonča Klaudio i to sa onom istom žurbom. Odmah. Vodite ga! Plemeniti gospodaru! Niste valjda hteli da mi se narugate time što ste mi muža dali. Za tvoj dobar glas, dobar je taj brak.
Zbog noćone prethodne, rđav glas bi kvario vašu sreću buduću, zato ćemo njegov imetak, koji sada državi pripada, preneti na vas. U domu njegovu, da boljeg muža kupite. Mili moj, kneže, pa meni ne treba ni bolji, ni plemenitiji muž od moga anđela. Ovog muža nećete dobiti. Nagubili ste! Plemeniti gospodara, slatka, slatka Izabela, pomozite mi, ja ću vas celog svog života verno služiti. Pa to je besmisleno što oni tražite! Kad bi ona za anđela klečala, duh njenoga brata provalio bi svoj popločani grob i nju bi s krikom jezivim na onaj odvukao svet. Slatka, na moj znak! Slatka Izabela, kleknite ovdje. Sklopite ruke, evo ovako. Ja ću govoriti umjesto vas. Kneže. Velikodušni moj kneže. Gledajte na ovog osuđenika kao da mi brat nije pogubljen. Ja sam čak sklona da poverujem da je on po savesti postupao dok mene nije ugledao. Pa kad je tako, ne dajte da mre. Mom bratu nije učinjeno krivo, jer greh se njegov smrću kažnjava. A što se ovog anđela tiče, delo mu nije zao cilj postiglo. I stoga morat će da se zaboravi ko namera što usput propade. Jer misli nam nisu živi stvorovi, a namere su naše. Samo misli. Samo to. Kneže. Ničim vaša molba ne vozi. Uzalu sve, naređujem da ustanete. Upravniče! Setio sam se još jednog prestupa. Zašto Klaudija prevremena smakoste? Takav sam nalog dobio. Da li je taj nalog bio zvaničan? Ne, obična poruka. Razrešavam! Svi dužnosti ključe predajte! Varje, varje, varje! Ključe, plemeniti gospodaru, pa ja za grešku smatram to sad ne znam dok i pokajak se ja to mogu da dokažem. Pusti ključe! Čime? Poštenio sam život jednom kog sam po istom nalogu morao da smaknem. Kome? Ko je to? Bernardin. A kamo sreće da s Klaudijem postupi tako. Dovedite mi tog sužnja, hoću da ga vidim. Zdravo bilo, gospodar Andrija. Da čovjek vašeg ranga tako nisko padne, isprva kao žrtva krvi vrele, a potom zbog pomanjkanja zdravog razuma. Sramota. Stalo. U smrt idem mi sad se možda. Ko je Bernardi? Ja sam Bernardi. Na smrt ti si osuđen. Jesmo. A ja tebi praštam sve. Jeli? Slobodan si! Dobro. Ona se... Pazi, šta ću ja da pijem i gdje da spavam? Monaše dobri, vama ga prepuštam, monaše dobri. Podučite ga, monaše, podučite ga! Da ga podučim. Ko je ovaj zatutkani? Ovo je drugi kojem sam život spasao. Izabela? Da. Da li ti ovaj... Mladić na brata liči. Jer je za ljubav tvoga brata on i pomilovan. A radi tvoje nežne ljubavi. Sad mi ruku daj i reci da ćeš biti moja.
pa će i meni on da bude brat! Audio! Anđelo! Audio moj! Grehova svojih liše si! Voli ženu svoju! Dostojan ti si nje! I ona tebe! Jo! Mi je tako da bih celom svetu mogao da pružim oproštaj. Ali ima jedan kome ne mogu. No to ste vi, gospodičiću, što me znate kao Kejnca, Krelca, Švalera. Čime sam ja to zaslužio, čime? Gospodaro moj, časti mi! Te reči sam govorio zato što su one danas u širokoj upotrebi. To, mislim, to danas pali. Ako zbog toga hoćete da me obesite, gospod... Dobro, dobro, mogu ja i da visim. Mada bih više voleo da izvisim za vešanje. Pa da me samo i šibaju, ako nemate ništa protiv... Šibanje je prvo, pa onda vešanje. Upravniče, on se kleo predamnom da jednoj dronji napravi dete, da se ta pronađe, pa ga odma privenčajte s njom, pa šibanje, pa konopac u vrat. Znači, opet kum, pa ne venčavajte me s drocom, ako Boga znate, ubite me, ubite me, tamnicu s njim. Ne, ja ću na banj, ja ću... Živećeš, živećeš, oženješ. Gospodar! Audio! Da ugled vratiš Klaudiju ovoj devojci. Marijana? Neka i tvoj brak bude na sreću i veselje. Anđelo! Daj paziš! Vrline njene znam, jer ja sam nju ispovedao. Eskalo, na svemu hvala, kasnije biće više priznanja. Upravniče, hvala na svemu, od sad ćete služiti na jednom mnogo značajnijem mestu. Anđelo! Prostiš upravniku što ti je u kuću doneo glavu dubrovačkog gusara umjesto Klaudije. A sad za tebe, o draga Izabela. Ponuda jedna, i lepa, i smela. Za tvoju sreću značajna je ona. Ako je budeš bar malčice sklon. Sve što je moje, neka bude tvoje. A sve što je tvoje, neka bude moje. Golubičice moja. Tebi moj, meni tvoja. Pođimo sad u kneževske dvore. O svemu ovom pričat ćemo gore. Dosta se zna, a dosta se i krilo. Pa nek čuju svi kako se to zbilo. Yeah!